Dobro večer, dragi slušaoci, dobro večer, dragi slušaoci, slušaoci Radio Reciklaže, dobro večer, prijatelji, dobro večer, Srbadiju, širom sveta. Naravno, pozdrav iz ovog radija, pozdrav s ovih streamova za sve moje Srbe, za Srbe iz Krajine, za Srbe iz Republike Srpske, za Srbe, naravno, iz Crne Gore, za braću moju Srbe sa Kosova, za Srbe iz Makedonije i naravno, za Srbadiju, širom Srbije. Pozdrav svoj Srbadiji širom sveta, pozdrav Srbadiji na svim kontinentima, gde god da ste živi bili, evo nas večera sa vama, emisija Reciklaža sa Šoletom. Da, ja ću samo pre nego što nastavim, odakle sam došao u stvari u studio, iz kojih aktivnosti, samo da vam najavim za večerašnji program, večeras u 20 časova, će se telefonom uključiti gost Dragana Baša, organizator protesta za subotu u 12 sati na trgu Mihajla Obrenovića, odnosno na našem trgu Republike, protestni skup protiv nasilne vakcinacije. Tako da će nam Dragana Baša objasniti u čemu je problem i šta se sve dešava i šta je to u stvari bitno u celoj ovoj priči. Naravno, u 21 čas isto takođe telefonom gost monah nemonah Antonije vezano za večerašnji protest i skup ispred vlade Srbije, protest povodom potapanja manastira Gračanice. Tako da večeras imamo dva gosta telefonski koji će se uključiti, znači Dragana Baša u 20 časova, a monah nemonah Antonije u 21. A do tada ću vam ja pričati, a naravno zajedno sa vama, jer vi možete da se javljate, pričati o tome gde sam danas bio i šta sam danas radio. Naravno, danas u 12 sati smo se okupili ispred vlade Srbije, skupilo se nas 30-ak sa monahom Antonijem i pokušali polako da iskupimo narod u protestu protiv potapanja Gračanice. Negde oko 13 časova i 30 minuta monaha nemonaha Antonija pozvali su vladu da u prisustvu dvoje ljudi još ode tamo, da ga primi jedan od predsjednika kabineta Aleksandra Vučića. I naravno, Antonije monah nemonah je otišao tamo da bi ga iz vlade, odnosno da bi ga taj šef tog kabineta obavestio da su jednostavno njima vezane ruke i da oni ne mogu ništa da urade na tome da pomognu sprečavanje, potapanje Nemanjićke Gračanice u Valjevu. I naravno, dok je delegacija bila tamo u vladi, mi smo se tu ispred vlade skupili, malo smo tu šetali, protestovali, imali smo slike, slikali se, slali to na Facebook, pojavljivali, u stvari pozivali ljude da se ljudi priključe, jer protest je bio zvanično zakazan o 17 časova. I zaista prvu sliku i prvi neki tekst objavila je TV Vaseljenska, portal, i posle toga naravno počeli su da pristižu lajkovi, da pristižu poruke podrške i polako, ali sigurno, oko 17 časova ispred vlade Republike Srbije okupilo se nekoliko stotina građana. Naravno, njima se obratio monah Antonije, odnosno monah nemonah Antonije, i potom nam je naravno došla u posetu delegacija, priključila se protestu i delegacija ljudi iz Zavetnika, znači konkretno Milica Đurđević. U jednom određenom trenutku okupljenom svetu se obratila i Milica Đurđević, održala jedan lep govor pri kome je i sama počela da plače, verovatno shvativši da jednostavno svaki poziv ove vlasti da na bilo koji način pomogne da se ne desi to što se dešava upravo u Srbiji, a to je upravo iz svakog momenta u moment taj manastir, ta svetinja zauzima voda, potapa ga sve više. Ono poslednje informacije koje imam, negde oko 17 časova, ta voda je već tamo dubine 2 metra. Jednostavno, nikakve više šanse u smislu da se taj manastir odbrani, osim ako vlast ne naloži da se
jezero polako počne da prazni, ne postoji. I naravno, prijavilo se na desetine mladih ljudi, rodoljuba, čestitih, vernika, pravoslavnih, koji su želeli da idu tamo, da idu tamo, da se bore, da pumpe neke ugrađuju, da pokušaju da brane to. Svi mi znamo, stariji, svesni smo da je nemoguće iz tog kotla, iz tog jezera, tu vodu izbaciti bilo gde, jer jednostavno vi samo možete da je opet vratite u jezero, a to znači šta? Ništa. Jednostavno, da ne bismo doveli te mlade ljude u opasnost, jer noći su hladne, da ne bi došlo do problema da se u toj hladnoj vodi tako nekom desi nešto loše, mi smo odustali od takvog njihovog predloga, zamolili ih da se strpe i naravno, eto, to je ostalo kao nešto ne može. Naravno, meni je vrlo drago i velika mi je čast bila što posle monaha Nemonaha Antonija i posle Milice Đurđević Zavetnika sam se skupo i obratio ja. Naravno, obratio sam se onom svojom pesmom Ko to hoće Srbiju da dira. I tako, da, bilo je to zaista potresno. Narod se skupio, 300 ljudi, u rukama ikone, pevali su pesme, molili se Gospodu, jednostavno, za spas te Nemanjičke svetinje. Niko iz vlade zvanično nam nije dao obaveštenje da će na bilo koji način pokušati da to spreči. Odnosno, da će zatražiti od firme koja praktično jezero je u rukama i u vlasništvu firme, zatražiti da ispusti deo vode iz jezera da bi spasli manastir. Jednostavno, manastir iz minuta u minut i sata i sata potapa se sve više i više. Što se tiče daljih detalja oko same brane Rovni, ja moram da kažem ovo slušalcima, a naravno čuće me i ljudi iz Valjeva. Jednostavno, ljudi, vi morate da budete svesni da je ta brana građena bez ikakvog pritiska bilo kakve vode. Znači, jednostavno, suvo korito je bilo kad je brana građena. I sada se pojavila sledeća situacija. Kako voda nadolazi i kako puni jezero, tako su se pojavili određeni propusti na samoj brani. Brana je počela da vlaži sa prednje strane, znači sa ove strane gde nije jezero, gde nije potopljeno. Počeli su da se pojavljuju propusti, počeli su da se pojavljuje voda, što znači da voda pod svojim pritiskom praktično prolazi kroz brani. Dobro znate šta znači kad voda prođe kroz nasip. Posle izvesnog vremena taj nasip i popusti. Jer jednostavno voda je čudo. Naročito voda pod pritiskom. Ona nađe put i ona će tu da prođe. I ona će branu da razvali. I šta želim da poručim sada Valjevcima? Vi morate da budete svesni da ste brzopletom izgradnjom ili izgradnjom ovakvom izgradnjom te brane doveli sebe u situaciju da spavate sa giljotinom iznad glave. Pitanje je samo kada će ta brana da popusti. Ja ne želim sada ovde da pravim nikakvu paniku, niti želim da pričam o nečemu što nije istina, niti želim sada zato što se potapa jedan manastir Nemanjički, jedna svetinja, jedna crkva, da kažem narodu, sad dešava se nešto što se možda ne dešava. Vi morate, ljudi, da budete svesni da mi imamo dokaze, da su ljudi bili na terenu, da su snimili to i da se to zaista dešava na brani. Brana popušta. Znači, sad neki kažu to je zato što nije bila pod pritiskom vode, zato što kad je građena, jednostavno nije već odmah u gradnji bila izložena vodi, pa bi onda naravno ljudi videli gde ta voda prolazi, onda bi tu branu pojačavali. Kako god, ja se mnogo ne razumem u to, ali je činjenica da znam šta znači kad jedan nasip popusti, kad kroz njega prođe voda, vrlo brzo taj nasip tu i pukne. Ne daj Bože da se to desi, ne daj Bože da se to desi na brani. Ali ljudi, imate li malo pameti, odite do svojih opštinskih predstavnika, neka pošalju tamo komisiju. Neka pošalju komisiju koja je adekvatna i koja je odgovorna i koja je profesionalna i koja će moći da utvrdi da li je to zaista tako.
da li postoji opasnost. Ako postoji opasnost da se punjenje te brane jednostavno prekine, da se eventualno otklone problemi pre što se nastavi sa daljim punjenjem. A povrh toga, ja ću vam morati da kažem to, vi Valjevci, a naročito i ljudi iz Lazarevca i tako dalje, dokle god ta voda bude išla i ko se bude tom vodom snadbevao i pio je, postavljamo pitanje. Ako pije vodu, ako zna da mu voda dolazi u česmu iz jezera u kome je potopljena jedna svetinja, u kome su potopljena groblja, u kome je potopljeno sve i svašta. Znači, pored ovog što je sveto potopljeno, tamo je potopljeno i mnogo toga što nije trebalo da bude. Primjer, brana nije očišćena, odnosno jezero nije očišćeno adekvatno kako treba da bi ta voda bila na pravi način pijaća voda. Da. I to je to, ljudi, što imam ja da vam kažem. Da. I pre nego što počnete da zovete, a možete naravno da zovete, ja ću vam reći, večerašnje teme su potapanje Valjevske Gračanice pod broj 1, pod broj 2, nasilna vakcinacija naše dece koja se nameće zakonom i uredbama, i naravno pod broj 3, poplave u Srbiji. Eto, to su teme, ljudi, o kojima ja želim večera sa vama da pričam. Nisu neke lepe, nisu neke svetle, nisu neke dobre, ali naravno, dokle god budu ovi bili na vlasti, mi nećemo imati ovde teme koje mogu da nas raspolože. Imaćemo teme koje će nas samo brinuti, dalje sekirati, zabrinjavati, jer naravno, ova vlast nema osjećaj za narod, nema osjećaj za potrebe naroda, njih narod uopšte ne interesuje. Oni su dobili podršku svojih mentora sa zapada, a mentor sa zapada im je rekao: vi sa vašim narodom radite šta god hoćete, to nas ne zanima, mi samo tražimo da nam ispunite one zadatke koje mi od vas očekujemo, i to je to. I oni se tako i ponašaju. Da. Znači, večeras u 20 časova telefonsko uključenje Dragane Baše, ona nije mogla, žena, da dođe, ona je iz Kraljeva, plus je majka, ima decu, plus radi i tako dalje, tako da eto, jednostavno nije žena mogla da dođe, ali će se telefonom, ćemo se uključiti sa njom u emisiji, ona će reći šta ima po pitanju vakcina. A u 21 čas, naravno, Antonije, monah nemonah, će se uključiti također telefonom, jer on jednostavno, čovjek, je obećao da će ispred vlade Srbije provesti sledeće i dane i noći. I naravno, on je tamo i večeras. I uz njega je ostalo još stotinak ljudi koji žele, naravno, sa njime da provedu večeras i noć. Tako da, eto, dragi moji prijatelji, dragi slušalci, odakle god ste, odakle god, kako god, izvolite, javite se, košoleta u reciklažu. Da. A dok se vi ne ohrabrite, dok se vi malo ne osmelite ili ne osmislite, na kraju krajeva, evo i dalje dobre muzike iz studija. I evo nas, dragi moji prijatelji, nastavljamo sa emisijom Reciklaža sa Šoletom. Naravno, mi smo dogovorili u 20 časova gostovanje Dragane Baše, jedne od organizatora protesta zakazanog za subotu u 12 časova na trgu. Radi se o protestu protiv prisilne nasilne vakcinacije i naravno sve ono što prati taj zakon, a to su te drakonske kazne i sve te pretnje vlasti da će nam oduzimati decu, da će nam naplaćivati kazne od 150.000, da će našoj deci zabranjivati da se upisuju u osnovne škole i tako dalje. Eto, to je stav vlasti prema srpskom narodu. Naravno, nije to jedina bitka koja mora da se bije danas u Srbiji. Danas u Srbiji mora da se bije puno bitaka, ljudi. I ovo potapanje Gračanice je jedna bitka koja mora da se bije i koja mora da se dobije. Bitka za spas naše dece protiv jedne takve vrste vakcinacije koja jednostavno ne postoji nigde u Evropi, jednostavno niko je nigde ne primenjuje osim u Srbiji, mora jednostavno da se odbaci. Jedan takav zahtjev vlasti mora jednostavno da se odbaci i da se poništi. Naravno, borba protiv ovakvog jednog zakona i sporazuma vezano za NATO, to je još jedna borba, ljudi, koju mi moramo da dobijemo, a to je ta osnovna borba za slobodu. A onog momenta kad budemo bili slobodni,
Naravno, i sve ovo što je ova vlast uvela kao zakone, kao mere, kao uredbe, sve to mora se poništi i odbaci prema srpskom narodu, mora neko da se ponaša srpski. Naravno, ovdje u Srbiji, pričao sam bezbroj puta, reću to i večeras, vode nas ljudi koji su sve, samo nisu Srbi, vode nas ljudi koji nemaju osjećaj za srpski narod, vode nas ljudi koji ne brinu o srpskom narodu. Da li ne brinu zato što su nesposobni? Da li ne brinu zato što su se prodali? Da li ne brinu zato što nas mrze? Da li ne brinu? To su njihovi razlozi. Ti razlozi nas uopšte ne treba da zanimaju. Nas treba samo da zanima jedna stvar. A to je, braćo moja, Srbi, da budemo složni. Jer ovo zlo je upereno protiv sviju nas, protiv svakog građanina. Da se radi o oduzimanju i smanjenju penzije, da se radi o praktično konclogorima, ne firmama i odnosima prema zaposlenima, jer ne postoje sindikati, ne postoje organizacija koja brani narod, radnike i zaposlene. Naravno da ne postoji. Jednostavno ovdje se radi sve naopako i mi moramo, ljudi, svi moramo zajedno, bez obzira koji je razlog našeg nezadovoljstva, moramo zajednički da promenimo stvari. Jer samo kad budemo bili slobodni i samo onda kad se bude priznala volja naroda, a to je jedna od demokratskih tekovina, da se prizna volja naroda, većine, tek onda ćemo moći da kažemo da smo nešto uradili. Do tada, parcijalno, deleći nas na raznorazne partijske grupacije, deleći nas na razne socijalne grupacije, deleći nas po raznoraznim osnovama, oni su stvorili izuzetan teren gdje mogu da primenjuju ovakve stvari koje pokušavaju da primenjuju. I da nam menjaju svest, i da nam otimaju zarađeno, i da nas drže ne u firmama da radimo, nego u konclogorima, da šetaju negafonima i da pričaju sve što pričaju. I naravno, dok živimo u okupaciji, hrvatska službenica, poslodavac, moći će Srpkinji da kaže da je ona srpska krava. Naravno, dok živimo u neslobodi, Aleksandar Vučić će moći da manipuliše sa mitinzima i sa 200 autobusa da doveze 5000 ljudi i da onda kaže da je napravio miting naroda. Nije on napravio miting naroda, on je napravio najveći skup šofera. To morate da budete svesni. Znači, najveći skup šofera održan je u Mitrovici neki dan. A propali su mu već skupovi. Tamo gdje je pozivao narod u Kraljevu, nije uspeo da ga sakupi. U Mitrovici nije uspeo da prevari Mitrovčane. I svuda po Srbiji se dešava isto. Ljudi, pruža se da pružimo otpor. Naravno, Beograd kao prestoni grad mora da bude glas otpora, jer ovdje živi 2 miliona Srbadije, mora Srbija da se u Beogradu pokaže, ako treba i da pozovemo Srbiju da dođe, ako treba i mi odavde da odemo u Srbiju, nije bitno. Bitno je, ljudi, da moramo da budemo složni i da moramo zajedno promenimo stvari, jer jednostavno ovako više ne ide. Ne postoji segment ovog društva koji nije razrušen, razoren i uništen. Ne postoji ni policija, ni vojska. Postoje oni, ali nisu u službi naroda. Ljudi nisu čak ni u svojoj sobstvenoj službi i oni ne znaju šta da. Ispunjavajući zahteve Zapada, Kinji ih maltretira. Non stop im se preti otkazima, non stop im se preti raznoraznim prisilnim merama i naravno, niko u ovoj zemlji ne može da funkcioniše normalno. Niko ne može da funkcioniše stabilno. Jer da bi društvo jedno funkcionisalo normalno i stabilno, mora da bude prvenstveno odlično. To jest, društvo mora da vodi neko koji je u saglasju sa narodnom voljom. Ako ne postoji to saglasje, naravno, nema ni stabilizacije. Nema ničega normalnog. Da. I naravno, ne čudi nas što nam sve propada, a propada nam sve. I onda, naravno, dešavaju se i ove stvari koje se dešavaju, a to su prirodne nepogode. Vidimo da smo kao društvo totalno neorganizovani da se odbranimo čak i od kiše. Da. U čemu se tu radi? Zašto nismo sposobni da reagujemo, da se odbranimo? Pa radi se o tome što vlast nije mobilisala narod ni u jednom pravcu njegove reorganizacije, to jest organizacije na pozitivan način. Vlast je samo vodila kampanju dezintegracije,
dezintegracije, znači rasturanje naroda na sve moguće načine. Naravno, samim time ta vlast je kršila zakon, ta vlast je kršila ustav, kršila je norme ponašanja koje su propisane za jednu političku elitu kad pobedi na izborima kako treba da se ponaša. A šta onda naroda radi? Pa narod onda ima pravo, kad vlast počne da se ponaša van zakona i van ustava, ima pravo da izađe na ulice, da iskaže svoje, da izađe na ulice i da se brani. I naravno, svi smo mi zajedno narod. Svi smo mi zajedno u slozi i svi smo mi zajedno ugroženi. I svi mi zajedno moramo to da razrešimo. Da. I tako je bilo večeras na skupu ispred zgrade vlade, gde se okupilo oko 300 građana, protest je, tako, to je tek prvi dan, on praktično, taj protest nije ni najavljen. Monah Anton je jednostavno došao tu, počeo da štrajkuje, počeo da protestuje, narod se danas počeo da okuplja, da se interesuje šta su dalji pravci, koje mere da se dalje preduzimaju, da se spasi taj manastir i ta svetinja. I eto, narod mu je prišao, narod ga je prepoznao kao borca koji se za tu stvar bori. Kao što će, naravno, narod da prepozna i gospođu Bašu, koja se bori vezano protiv ove vakcinacije. Ona se bori za sve nas, za sve roditelje, za svu decu i naravno, mi treba da je podržimo u subotu u 12 časova na trgu, da se okupi svi i da je podržimo. Naravno, evo upravo moja tehnika, Tonac, pokušava da uspostavi vezu, da? Da? Da li smo mi uspostavili vezu? 30 sekundi. Ne, ne mora, mogu, može. Može. Dobro veče. Dobro veče. Jeste vredni? Pa, da kažem, jesmo, Bogu hvala, vredni smo. Hvala Bogu, Dragana. Evo, ja sam upravo sad pričao slušalcima, vratio sam se sa ovog protesta vezano za potapanje Valjevske Gračanice. Da. I imao sam naravno tu čast da se kao treći obratim tim građanima. Obratio se monah Nemonah Antonije, obratila se Milica Đurđević ispred Zavetnika i eto ja sa jednom svojom pesmom. Naravno, podržali smo svi tu borbu. Naravno, kao što ćemo i podržati vašu borbu u subotu. Da, raduje me to. Zaista nema nekog naročitog odziva u medijima. Do sada se jako malo medija odazvalo da najavi protest, tako da vama neizmjerno hvala. Svaka informacija koja ode u etar kao najava tog protesta je nama više nego dobrodošla, zato što sem interneta ne postoji način da najavimo eto, to dešavanje u subotu. Evo, ja sad mogu da vam kažem da evo sad vas sluša 1000 ljudi, verovatno širom Srbije, a verovatno i širom Evrope i sveta, znači nema kontinenta na kom nemamo slušalce. Izvolite, Dragana, recite nam sve što imate da kažete. Da, veliki pozdrav svim vašim slušalcima, zaista mi je drago da se radio sluša i u Srbiji i u svetu, s obzirom da većina ljudi prati te, da kažem, te mainstream medije poput televizija raznoraznih ovde koje su degradirane načisto. Tako da podrška i vama i vašem radu i angažovanju da eto, pronosite istinu što je moguće dalje. Mi organizujemo protest, mi smo prvo da kažem roditeljska inicijativa ili građanska inicijativa za neobaveznu vakcinaciju i organizovali smo do sada dva protesta prošle godine, pošto u Srbiji, kao što pretpostavljam da većina vaših slušalaca i zna, zakon o obaveznoj vakcinaciji postoji već. A od prošle godine se uvode te neke rigoroznije mere. Drakonske. Drakonske, da, upravo i sankcije i pretnje i zastrašivanja, što putem medija, što ovako u četiri oka, dakle, nažalost roditelji svašta sada moraju da istrpe i izuzetno su i zabrinuti zbog svega što se dešava i mi smo upravo eto kao ti roditelji koji su okupljeni oko ovog problema prošle godine prvi put u aprilu ukazali
na moguća rešenja i naravno podigli glas protiv svega toga što se dešava, a ne ide u prilog ni nama, smatramo ni budućnosti ove zemlje. I organizovali smo prvi protest u aprilu prošle godine, nakon toga oni su pooštrili opet sve te sankcije i mi smo u maju organizovali drugi protest. Onda smo napravili pauzu, registrovali udruženje formalno u APR-u u junu mesecu i od tada evo kao registrovano udruženje građana radimo. Za sve ovo vreme poslali smo dopise, saopštenja, obaveštenja, molbe, forme smo ispunili što se tiče obaveštavanja i edukacije, upoznavanja svih relevantnih državnih struktura i pojedinaca. Uputili smo inicijativu Ustavnom sudu za ocenu ustavnosti ovog spornog zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. To smo učinili još u julu mesecu 2014. godine, dakle još tada smo još bili neformalna grupa. Međutim, evo do danas Ustavni sud se nije oglasio. Takođe, prošle godine nakon registracije poslali smo dopise svim osnovnim školama, srednjim vrtićima, zatim školskim okruzima, odnosno upravama školskim, da, ministarstvu prosvete i tako dalje, gde smo edukovali, odnosno informisali direktore i zaposlene da na zakonske propise koji se u Srbiji ne poštuju, na Ustav, član Ustava 25 koji garantuje svim građanima, slobodnim građanima, dakle nepovredivost i fizičkog i psihičkog integriteta, i gde je naglašeno da se ni jedna medicinska mera zapravo ne može sprovesti bez slobodno datog pristanka lica nad kojim bi se ta mera ili tretman medicinski sproveo. Tamo do duše piše, naglašeno je kao eksperiment, naučni ili medicinski, što se takođe odnosi na vakcinaciju. To je, da tako kažem, ugrađeno u Ustav Republike Srbije i to je dokument najviše pravne snage na koji treba svaki građanin Srbije da se pozove i svaki roditelj koji dolazi, tako kažem, u pravni problem ili problem pravne prirode sa zakonom kada, eto, odbija vakcinaciju. Znači, poslali smo, samo da ima puno toga da se kaže, jer mi retko imamo priliku da govorimo u medijima, tako da evo ja koristim sada ovu šansu što ste nam dali da kažem naravno, čega se setim, da, hvala vama. Tako da, osim školskim upravama i direktorima škola i vrtića i osnovnih i srednjih škola, dakle, poslali smo i porodilištima, domovima zdravlja, pedijatrijskim ambulantama u celoj Srbiji, slali smo poslanicima dopise vladi, predsjedniku države. Jeste slali Ministarstvu zdravlja? Da, Ministarstvu zdravlja. Slali smo članovima odbora, Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu takođe. Verujte da sem odgovora koje smo dobijali tako pojedinačno iz škola, od direktora škola, od nekih načelnika porodilišta u Srbiji, mi generalno nismo dobili ni jedan zvaničan odgovor neke državne ustanove koja se to oglasila povodom naših saopštenja. Mi smo sada registrovano udruženje i smatramo da su oni u obavezi da nam daju makar nekakav odgovor, ali eto, skoro da nas niko nije uvažio. I tako da smo mi sada, pošto su oni pre 10 dana, jel tako čini mi se, možda i više prošlo, da, usvojili ove nove izmene zakona, i koliko god se ljudi informisali i odbijali vakcinaciju pozivajući se na Ustav, na sve te međunarodne povelje o ljudskim pravima i slobodama, toliko oni taj zakon koji je u startu neustavan bio, toliko ga čine još rigidnim, nakaradnijim, besmislenijim, i zaista ne kapiram strategiju uopšte koju oni vode u ovim ovakvim, ne vodi to nikakvom rešenju, ali eto, oni to... To nije strategija, to je prisila, sila. Da, prisila, da, upravo, i mi smo baš iz tog razloga, zato što je sada toliko očigledno, oni se pojavljuju i na televiziji, u nekim televizijskim emisijama, daju
intervju, izjave za novine gde medijima servira od strane tih zvaničnih institucija ili njihovih predstavnika da će zaista biti u narednom periodu ozbiljnog kažnjavanja, pa čak prete i oduzimanjem dece ukoliko se ne sprovede ta vakcinacija i tako dalje. I mi smo baš iz tog razloga odlučili da kao udruženje po treći put organizujemo još jedan protest i da opet podignemo glas javno, da pozovemo opet sve medije u Srbiji. To smo radili i prethodno dva puta. Na prvom protestu je bilo nekoliko televiziji i televizija u skupu, što naravno taj broj slika uvek nekako bude smanjen na nekoj njihovoj proceni, kako pušteno u etar da se to održalo, nisu sakrili taj skup. Međutim, onaj drugi skup koji smo dali u maju, kada smo ih također sve uredno pozvali i obavestili na vreme, apsolutno se niko nije pojavio od novinara, sem jedne novinarke iz agencije Beta, i eto, njoj sam prosledila jedno saopštenje i to je bilo sve. Sada, ovo je treći put kada još ozbiljnije radimo, više smo saslali, mnogo su saopštenja informativnija od onih prethodnih. Naveli smo apsolutno sve što je bilo dostupno, a tiče se ove problematike sa pravnog aspekta, pošto mi zalažemo za neobaveznu vakcinaciju, dakle za slobodu izbora, smo povodom tog našeg zahteva kompletnu argumentaciju dali što se tiče te pravne strane, međunarodnih zakona, povelja, konvencija, ustava i sve ovaj. Znači, mogu novinari koji su zainteresovani da se upoznaju sa ovom problematikom, zaista su dobili na tacni, što se kaže, sve. Dobili su sve sažvakano. Sve sažvakano, znači sad samo treba da prenesu dalje. I sada zavisi naravno sve od njih i njihovih urednika i tih nalogodavaca, što bi se reklo, ne znam koliko. Cenzura je zaista ogromna. Znači, to... Dobro, ali polazimo od toga da se sami prvo autocenzurom ne upuštaju u tu avanturu. Bravo. A onda i naravno urednici i onda sve ostalo. Bravo, dobro ste to rekli, ta autocenzura nažalost je prisutna od uvek u novinarstvu, možda je ona i prvi kamen spoticanja, valjda im sva ta celokupna priča opasno i onda, zato što, a razlog tome je upravo što sami lekari koji izlaze u javnost i uopšte kada razgovaraju u ambulantama sa svojim pacijentima, koji taj neki čudni jezik i upotrebljavaju neke termine, koriste tu terminologiju koja je ovako poprilično nerazumljiva i onda prvo sami rodaju otklona, uopšte se ne usuđuju ni da razmišljaju o tome šta je u stvari vakcinacija, a radi se o njihovoj deci, pa onda već tako i sami novinari, jel te, postupaju i da ne idem dalje. Ja kad vidim sami lekari koliko tu ima znanja među pedijatrima koji rade sa decom, mislim, koji su prvi, da tako kažem, na udaru i u kontaktu sa tim malim pacijentima, u stvari, u slučaju vakcinacije, ta deca i nisu pacijenti, jer su deca koja bi trebalo da prime vakcinu zdrava deca i on, ja uopšte ne znam kako oni uspevaju da provuku da su to pacijenti, ali eto, oni očigledno u zakonu mogu sve i svašta tamo da provuku svako jake nelogičiti. Ali hoću da se samo vratim na ovo. Znači, pošto je to poprilična nepoznanica svima i roditeljima, i smo odlučili da na ovaj protest pozovemo i profesore i doktore, znači doktore, profesore medicinskih nauka i bit će tu i pravnici, bit će tu i novinari, publicisti, književnici, ljudi koji se bave ovom temom iz svako iz svog, jel te, aspekta, imaju šta da kažu i usput nadamo se da će se odazvati i novinari, pa će moći na licu mesta da uzmu izjavu od učesnika našeg protesta i ujedno da snime i roditelje čija su deca oštećena vakcinacijom. Tako da ćemo probati, evo kažem po treći put, da zaokružimo tu priču, ponudimo javnosti sve na gotovo i da vidimo dalje kako će se priča razvijati. Pošto smo, kao što sam malo pre rekla, mi tu inicijativu za ocenu ustavnosti zakona podneli Ustavnom sudu, predali preko advokata još 2014. U junu će biti tačno dve godine,
kako oni nisu napisali odgovor ili odluku doneli po pitanju našeg zahteva. Mi ćemo nakon toga očigledno biti primorani da reagujemo dalje. Ukoliko istrošimo sve te pravne instance, sudske instance u Srbiji, onda može da se ide na taj neki međunarodni nivo. I mi ćemo kao roditelji, kao inicijativa, nastojati dalje da se borimo, znači obratit ćemo se svim drugim institucijama narodnim gde smatramo da nam neko može pomoći ako već u Srbiji nema osobe ili institucije koja želi da pozabavi ovom problematikom na pravi način, jer očigledno da postoji veliki problem, a to rešenje neko koje mi uporno, evo već par godina koliko smo aktivni u javnosti, doduše putem interneta, provlačimo to rešenje da se izmeni zakonska regulativa, da vakcinacija bude isključivo na bazi informisanog i dobrovoljnog pristanka, da se obaveznost i ta mandatornost briše iz zakona, da se ugledaju na zakone drugih evropskih zemalja, razvijenih evropskih zemalja gde je informisan. U pitanju kakve medicinske mere to, da li je preventivna optička terapija, trudno je svuda isti tretman u pitanju prema svakom pacijentu. Samo po pitanju zdrave dece i zdravih osoba kojima sledi vakcinacija po nekom pravilniku, jel te, tu je onda odstupanje neko i mislimo da smo dali dobro rešenja, sada čekamo da vidimo hoće li se nekom usuditi da nam odgovori. Ja ne znam zašto se toliko plaše, mi smo stvarno obični roditelji, nismo nikakva organizacija, ne znam kakva, da toliko odlažu taj odgovor. Da, naravno, očigledno da na način kako su to zakonski regulisali pod prisilom, pretnjama i tako dalje. Mene samo zanima sad jedna stvar, a verovatno je naš slušalac. Ipak je Ministarstvo zdravlja to koje je tako tu po meni presudno. S obzirom na to da su lekari i doktori ti koji su ti krajnji, da kažemo, eksponenti same vakcinacije. Oni su ti koji trebaju da daju tu vakcinaciju, je li tako? Da. Oni su jednostavno dovedeni pod nekim pritiskom verovatno u situaciju ili mislite da nisu dovoljno edukovani, da dovoljno ne znaju šta rade i kako rade, ili su čak i oni kao i novinari pod nekom svojom cenzurom, mada su dali, položili zakletvu, tako tu medicinsku, da će uvek činiti sve ono što je moneta, tako? Tako je. Pa ovako, vidite, dobro ste pitanje postavili. Što se lekara tiče, iz ovog iskustva, mog ličnog i iskustva drugih roditelja, mi u stvari dolazimo do zaključka, odnosno dva su razloga zbog kojih oni ne govore o tome. Prvi je zato što nemaju potpuno saznanja, smatraju da čine dobro time. Drugi je razlog što su iako upoznati sa pravim stanjem u ovoj oblasti, oni zapravo, njima je zaprećeno, ne smeju da se izjašnjavaju javno. I sada, znači dva su razloga zbog čega oni ćute. Prvi možda zbog nedovoljnog saznanja o problematici, a drugi je ovaj zato što oni znaju, a i drugi znaju da oni znaju, pa su im onda zapretili i ništa, ćuti i ne pričaj dalje, zvaničan stav je taj i taj, ukoliko se slažeš, u redu, ukoliko ne, ćuti, ne pričaj ništa. I mi imamo situaciju da lekari koji su ranije govorili u javnosti o tome, i to poznati, priznati lekari, stručnjaci, pedijatri, profesori na medicinskom fakultetu, oni sada ne smeju da govore. Njima je zaprećeno i oni prosto su se povukli i sada ćute. Mislim da postoje lekari isto koji hoće, pedijatri koji hoće ovako u četiri oka sa roditeljima da razgovaraju i kažu svoje mišljenje i zamole naravno da ostane to u četiri oka. Oni, dovoljno je pomoć roditeljima od strane takvih pedijatara
upravo to njihovo, taj njihov stvar što oni ne pritiskaju roditelje, znate. Da. Ako roditelj dođe sa stavom ili sa već odlukom formiranom o tome da ne želi da dete vakciniše, jer je zabrinut, jer smatra da postoji veliki rizik da se nešto detetu dogodi, onda neki pedijatri zaista postupaju onako i etički i moralno i kažu u redu je, to je vaše pravo, ja sam vas informisao i preporučio, što smatram da je, da je dobro, a evo, potpisati ovaj ovdje dokument, oni imaju pripremljene neke formulare. To je izjava, ali tako? Da, izjava da vi zapravo kao roditelj upoznati ste sa dobrobiti, benefitima vakcinacije, da odlučujete da ovaj, na sopstvenu odgovornost, vakcinu i tako kao lek, već šta su oni to, kako to ovaj, formulisali, i vi to potpišete i posle toga se vaš slučaj prosleđuje sanitarnoj inspekciji i vas, vi dobijete naredbu sanitarne inspekcije da dođete da ipak vakcinišete dete tog i tog dana, vi se pojavite tog i tog dana i kažete da ne želite, da ostajete pri prvobitnoj odluci, onda sanitarni inspektor prosleđuje vaš slučaj dalje sudiji za prekršaje, onda dobijate poziv od sudije za prekršaje gdje vi dolazite sa vašim, sa vašom izjavom, jel te, dajete izjavu povodom tog... Imamo sličan odnos vezano za kućnog ljubimca. Znači, sanitarni inspektor me pozove po pitanju kućnog ljubimca. Ne razumijem da se sanitarni inspektori ovdje koriste po pitanju vakcinacije dece. Da, oni su to tako organizovali. To je taj lanac i to tako... Pa organizacija im je super, baš onako ponižavajuće maksimalno. Eto, oni su to tako organizovali i nakon toga kad sudija odredi kaznu novčanu, pre je bila... kretala se između 5 i 20 hiljada. Prošle godine to povećali na 20 do 50 hiljada, a sada po ovom posljednjem je od 30 do 150 hiljada. I onda sudija vrlo često, u većini slučajeva, samo napiše opomenu, opominje roditelje. Da, to je u stvari samo vrsta pritiska, za početak. Za početak, pa onda kako su ovi okrenuli zakon i promenili taj neki... drakonski, kazneni... Kako su to oni promenili i krenuli sa tom galamom u medijima, tako su sudije ipak morale i one da povećaju i uvedu neku kaznu novčanu. Onda su njihove kazne bile između 5 i 10 hiljada, nekome je bilo i po 20 hiljada, svi što su davali mogućnost plaćanja u više rata. Čijaoj. A onda su... sada po ovom novom, jel te, propisali najnižu 30.000, tako da pretpostavljam da oni roditelji koji baš ne budu mogli da, eto, naiđu na sudiju i će imati nevanje za tu takvu njihovu odluku, možda morati da plate 30.000, ali će, pretpostavljam, i to ići u puno rata mesečnih. I eto, iskreno se nadam da i te sudije, pošto su i oni sami roditelji, isto tako zabrinuti za svoju decu kao i mi, kao i prosvetni radnici, dakle učitelji u školama, nastavnici, vaspitači, pedijatri. Vaspitači, pa i sami pedijatri. To su sve roditelji, znate, mi smo svi u pogledu ovog zakona, mi se svi tretiramo isto onda kada kao roditelji treba da pristanemo ili da odbijemo tu vakcinu. Znači, bez obzira na profesiju našu, da li smo novinari, lekari, u tom smislu svi tretirani tako. Da. I baš iz tog razloga i taj sanitarni inspektor i taj sudija za prekršaje i taj pedijatar u svakom trenutku se postavlja u ulogu onog roditelja koga treba da kazni. Da... Ako nije roditelj, on je deda, on je teča, upravo. On je stric, on je nešto. Upravo. I zato, samo evo još ovu rečenicu, i zato je ovaj problem i ova problematika izuzetno značajna za segmenta, znate? Da. Jer povezuje sve roditelje koji su zabrinuti za svoju decu i žele toj svojoj deci najbolje i žele da učine sve što je moguće da ih za i dan pruže, jel te, neku adekvatnu negu. I ta preventiva, kako je oni sada preporučuju kroz vakcinaciju, nije jedini način da se... situacija zaštiti od zaraznih i infektivnih bolesti, je li tako? Da. Prvo i osnovno, to je lična higijena,
To je nešto, to je zdrava ishrana, to se zna kako se sve radi da se ojača imunitet svake osobe, jer je svaka individua, jel tako, po svim aspektima je specifična. Mislim, ne možete da napravite jednu serijsku da se apsolutno da svi piju iste lekove, da svi jedu istu hranu, da se svi bave istim fizičkim aktivnostima i da svi glasaju za ovu vlast. I tako nešto. Recite mi sad, mi smo sad prošli kroz više aspekata ovog problema, pa smo pričali o pravnom aspektu, pa smo pričali o medicinskom aspektu, medijskom aspektu i tako dalje. Ja bih vas molio, a vi ste verovatno upoznati, da nam samo malo za slušalce objasnite i taj, da kažemo, finansijski aspekt cele ove akcije vakcinacije srpske dece. Ako ste me razumeli na šta misli. Pa ne. Mislim na farmaceutsku industriju, mislim na nabavku tih vakcina, mislim na sve to, da. Pa dobro, činjenica je da se tu nešto radi. Mislim, sećamo se svi one afere koja je potvrđena. Mislim, to je slučaj koji je i sam insajder na B92 televiziji proučavao i tada... Kupovina onih vakcina, da. Vakcina, uvoz vakcina zbog svinjskog gripa u kojima su se našao virus ptičijeg gripa kad je urađena analiza, pa je, ne znam, na to ukazao Imunološki zavod Zagreb, prosledio takav dopis i tu informaciju u Ministarstvu zdravlja, ovi su umeđu vremenu već naručili ne znam koju količinu vakcina koje posle naravno nisu imali kome da daju, sve je to već obelodanjeno umeđu vremenu i eto, tako se to... A pazite, to je slučaj koji je potvrđen u javnosti, nešto što ceo zna, i ne samo ljudi u Srbiji. I sasvim je normalno da ljudi, prirodno, da ljudi od tog trenutka imaju određenu sumnju. Averziju, naravno. Da, kad je u pitanju vakcinacija. Čim čuju vakcine, odmah je tu veliko znak. Naročito kad su u pitanju deca, ali tako? A pogotovo sada. Kada je u pitanju deca i kada konkretno, evo šta se dešava, to pratim ja, možete i vi pratiti putem medija, putem internet portala i tako, šta se tu u stvari radi. Ti tenderi za nabavku vakcina, oni se nekoliko puta u toku godine ili jednom ili dva puta godišnje, sad nemojte me držati za reč, sprovode ti tenderi, raspisuju. I tada u tim tenderima sve te vakcine, pošto Torlak više ne vodi ni jednu. Da li postoji uopšte? Torlak, pa ja mislim da formalno postoje, ali mislim da se oni samo bave pakovanjem tih vakcina koje stižu iz uvoza, pa onda su oni duži da prevedu ta uputstva tehnička koja prate kutiju sa vakcinama, prevedu na srpski, da to objave tamo gde treba i tako dalje, zapakuju to, prepakuju i šalju dalje ambulantama. Mislim da su oni više u tom smislu sada, ne znam, čula sam da penicilin više ne proizvodi Torlak, da. Ne proizvode više vakcine, možda neku komponentu vakcine tetanus ili BCG, to sada neću da tvrdim, ne znam, polovično to znam, nisam sama to istraživala, ali čujem na osnovu istraživanja nekih portala, jel te? Ali naravno, da postoji institut Torlak i da radi ono za što je namenjen, verovatno bi u narodu bilo jedno pozitivnije mišljenje vezano za vakcinu, jer naravno naš nacionalni institut Torlak bi mogao da potvrdi da je ta vakcina manje štetna, više štetna, kvalitetna, manje kvalitetna. A sada šta se dalje dešava? Sve te vakcine koje stižu iz uvoza, u pitanju su GlaxoSmithKline, u pitanju je Pasteur iz Francuske, da, ima tu nekoliko proizvođača čije su vakcine u opticaju i nalaze se na našem tržištu. I sada, postoji neka klauzula, ne znam kako se to zove u tim njihovim, koje proizvođač vakcine potpisuje ili leka potpisuje sa Ministarstvom zdravlja, ako se ne varam, ili tako nekom službom, gde se oni ograđuju od odgovornosti samim tim što su oni prezentovali sve što se tiče tog leka ili te vakcine u tom uputstvu
i prosledili uz tu količinu, oni se samim time ograde od odgovornosti ukoliko dođe do nekih neželjenih reakcija na određeni lek ili vakcinu. Oni sa tim veze nemaju, to su oni svakako predočili u uputstvu, očekuju agencije za lekove da dalje te podatke prosledi do samih potrošača ili kako se već pacijenata, lekara, sve jedno u ambulantama i to je to. Da. Znači vi sutra ako imate neželjenu, ako vaše dete, mislim ne vaše dete, nego govorim ovako uopšteno, ako dete koje je primilo vakcinu, a mi imamo mnogo, na hiljade slučajeva u Srbiji roditelja čija su deca primila vakcinu, neposredno nakon vakcine u roku od 24 sata, 48 sati, imala neku od neželjenih reakcija koje su i predočene u uputstvu, a neke i koje nisu, oni odlaze kod lekara, prijavljuju jel te, da se to dogodilo, lekar najčešće u 90 i ko zna koliko procenata tih takvih slučajeva ne zavodi to kao reakciju na vakcinu, nego na neki drugi izvor problema. Čak ne znam ni da li se bave, da li se uopšte u toj meri bave istraživanjem uzroka, neke temperature koja traje, koja je baš izrazito visoka, koja traje danima. Temperatura, mučnina, povraćanje i sve ostalo. Da. Ide, to je praćeno povraćanjem, to je praćeno alergijskim reakcijama, dogode se dezorati ili dana nakon toga i osipi. Zatim se pojavljuju simptomi zakasneli koji ne nastupe odmah, nego nakon par nedelja gde se pojavi ili se nastavi duže ta temperatura pa se pojave i neke crevne infekcije dalje i dublje. Daleko bilo, dođe i do meningitisa i do, da sad ne idem dalje, ali u svakom slučaju to je nešto što bi svaki savestan lekar, pedijatar kad primi, pogleda, aha, dete je primilo nedavno vakcinu, u roku od 24 sata do, ja mislim, dve nedelje, da je to zakonski rok, a možda i duže, propisan da se on prijavi. Da. Prva misao bi mu stvari trebala da bude da je to reakcija na vakcinu. Da, ali oni to, pošto su naučeni, da sigurno, oni prvo kažu, ma to sigurno nije od vakcine, ali ispitat ćemo šta je. Ali oni u startu znaju da to nije od vakcine. Da. I onda šta se dalje dešava? Moram, evo kad mi već dajete priliku da vam ispričam, eto i to. Šta se dalje dešava? Dešava se to da deca reaguju tako na vakcinu. Nakon mjesec, dva dođe nova doza ili revakcija. Roditelj ponovo dovede dete i dete primi i drugu i treću dozu i četvrtu dozu. I nakon nekoliko tih revakcina, bez obzira na simptome koji su se pojavili već nakon davanja prve vakcine, dete dobije neki teži oblik akutnog ili hroničnog oboljenja, autoimunog, vrlo često dešava se i autizam i dijabetes kod jako male dece, vi već beba petomesečnih, sedmomesečnih, već se manifestuju katastrofalne bolesti. Pojavljuje dijabetes i neke druge vrlo, vrlo teške bolesti koje su svojstvene starim osobama, ako već tako može da se to podvede, a ne deci. Jasne. I sad deca, umjesto da, kao nekada što sam, evo recimo moja generacija je bolovala zauške, male boginje, varičele, to su te ovčje boginje, rubeolu i tako dalje, vi sada vidite da se te bolesti, takozvane dečije bolesti, pod znacima navoda, zato što su svojstvene deci, sada ne pojavljuju, ali se zato pojavljuju teške autoimune bolesti, daleko bilo i leukemija, tumor i svašta nešto. To je u stvari opseg bolesti koje obuhvata starije stanovništvo. Starije stanovništvo i u nekim istraživanjima, ja sam se potrudila ovako, pošto godinama pratim ovu problematiku, da sve to iščitam, nisam sve jer ima puno toga, ali jedno istraživanje doktorke koja radi u Francuskoj nekoj klinici, koja je radila upravo uporednu tu studiju sa nevakcinisanom i vakcinisanom decom. I godine. I sada deca koja su u kalaru za imunizaciju vakcinisana do treće godine, pali spisak bolesti. I paralelno sa tim, deca čiji roditelji nisu željeli da deca prime vakcinu, isto, znači to je takozvana ta uporedna studija.
uporedno istraživanje. Da. I ove populacije i one, dečije. I ovaj, ti pokazatelji, znači ti parametri da deca do treće godine mnogo više obolevaju, pa onda sve ono što sam nabrojala, ekcemi, bronhitisi, asme, konkretno sve gdje je povezano sa padom imuniteta, plus i ovaj, eto, da kaže, i leukemija i tumor mnogo se više i češće pojavljuje nego kod nevakcinisane dece, i zato je zaključak te studije i bio upravo da su nevakcinisana deca zdravija po svemu tome. Odnosno da vakcina izaziva imunitet. Da, kažu da ima i još istraživanja nekih američkih lekara koji su upravo dokazali da svaka vakcina zbog količine tih adjuvanaca, tih konzervanaca, zapravo stabilizatora, da, koji drže viruse i bakterije u samoj vakcini u tom poluživom stanju, u stvari utiču, pošto su ti konzervanci u stvari ti teški metali. Nekada je bila živa, sada je neko jedinjenje žive, da, i aluminijum, i formaldehid, formalin. Oni upravo drže u tom stanju pod kontrolom zapravo tu količinu virusa u samoj vakcini, koji treba da izazovu tu imunoreakciju ili taj imuni odgovor kod primaoca u momentu ubrizgavanja. Ali svi ti teški metali, ti konzervansi, ne mogu da se izluče iz organizma. Ne izlučuju se. Oni ostaju trajno. Talože se upravo u organizmu. I konkretno aluminijum i živa odlaze na mozak. Kod dece koje imaju genetskih predispozicija, koje i u trenutku primanja vakcine imaju već oslabljeni narušen imunitet ili neku upalu skrivenu, upalu grla ili uva ili nešto na šta se, ne postoji klinička slika u trenutku kada prima vakcinu. Kada prima vakcinu, jel? Da, tako je. Kod njih dolazi do tih nakon vakcine dolazi do tih nekih promjena i poremećaja zdravstvenih. I nešto što je važno, a što naši roditelji znaju zdravo, to mislim na roditelje koji žele da po svaku svoju decu vakcinama, treba da se uradi taj imunološki status, je mnogo važan, da se u trenutku davanja vakcine odredi je li dete zaista besprekornog zdravlja, bez skrivenih upalnih procesa i tih nekih genetskih predispozicija za nešto, ili ipak postoji neka naznaka, neki pokazatelj koji bi možda mogao da prouzrokuje neki od ovih poremećaja. Da. I to roditelji ne znaju. Moje iskustvo je takvo da kad dete da primi vakcinu, pedijatar odokativno proceni da je dete zdravo, pita je li bilo bolesno prethodnih 10 dana ili imalo temperaturu, vi kažete nije imalo, aha, dobro, dete je zdravo, a grlo pogleda, dobro, to je sve u redu, ajmo na bocu. I odmah ide dalje da primi vakcinu. Da. I tako se to radi unazad 20, 30, 50 godina, ne znam više koliko, je ta praksa prisutna. Da, samo bih htio da razjasnim ovo, vezano za ove teške metale, živu i tako dalje. Znači, to su konzervansi koji u stvari trebaju da sačuvaju tu vakcinu, odnosno taj njen bakteriološki sastav, što duže, je li tako? Pa kao i svaki pretpostavljam da je to njihova uloga, da, pazite, ja sam više kao roditelj i kao novinar istraživala sve ovo. Ja to bi vam imunolog, virusolog, vakcinolog, kako se već zovu sve te profesije koje se bave pravljenjem tih vakcina i osmišljavanjem tih tehnologija za izradu vakcina, sigurno da bi vam on bolje objasnio. Ali kako sam ja to razumela, kao i svaki konzervans koji stavlja u namjer da održi što duže, da, i da poredak tih sastojaka bude u toj nekoj optimalnoj količini. Da se, znači, konkretno ovi teški metali upravo drže pod
sad sam se... Samo polako, samo polako. Da. Drže po nekim optimalnim uslovima, u stvari. Drže te viruse. Da. Jer se te male količine virusa zapravo stavljaju u ti patogeni, takozvani patogeni, oni se stavljaju u tu tečnost, znači tu vakcinu, da bi kada se ubrizgaju kroz mišić dalje u krvotok, izazvali taj imuni odgovor, aktivirali antitela, proizvodnju antitela koja bi u tom, koliko se, jel te, pojave, sutra kada dođu pod pretpostavkom da će opet doći možda u situaciju da ponovo takav virus ili bakterija uđe u njihov organizam, u organizam, jel te, domaćina, da će znati da prepozna i da će se lakše sa svim tim izboriti, znate. Međutim, sami imunolozi, vrlo interesantno, i to je imunolog koji je ovako vrlo poznat, priznat ovde u Srbiji, iako je bio u onoj aferi o zloglašenoj svinjskog gripa, nedavno baš to izjavio. On kaže, ne postoji bolji imunitet od prirodnog imuniteta. Da. Jedini trajni imunitet je prirodan imunitet, a to je onaj imunitet koji, kada vi dođete u kontakt sa određenom bolešću, izazivačem određene bolesti, i odbolujete to, preležite praktično, kao mi što smo ležali boginje za uške, vi dobijate trajni imunitet. Da. Sve ovo može biti i ne mora. Znači, to ne postoji... Garancija. Ne postoji, čak su neki medicinski zdravstveni radnici, u stvari koji su sa nama u udruženju, upravo radili testiranje na sebi. Primali su vakcinu protiv hepatitisa B. Nakon dve nedelje su radili analizu takozvanu na prisustvo antitela protiv stvaranje imuniteta. Stvaranje imuniteta, ona nisu se aktivirala. Da. Zamislite kad se dešava i to da se apsolutno ne aktiviraju. Da. To je toliko individualna proces. To je individualan proces, upravo. To ne možete da znate. Iz tog razloga ta serijska ili masovna vakcinacija ne može nikako da bude ni bezbedna, ni efikasna. Ajde sad da se vratimo na početak cele priče. Vakcinacija se uvodi da bi zamenila preventivne mere, odnosno dobre ishrane, dobre higijene i tako dalje i tako dalje. Znate kako, nekada su postojale te zarazne bolesti, bile su izuzetno prisutne i puno je ljudi umiralo i od kuge i od, znate, već difterije i tako raznih nekih zaraznih oboljenja, tuberkuloze i tako dalje. I sada, u tim nekadašnjim nehigijenskim uslovima života, gde su živeli naši preci, u kakvima su živeli naši preci, bez prisustva pijaće vode, kanalizacije, svega ostalog, namirnice gde su držane i tako dalje, već svi to znamo, realno da su bili mnogo podložni upravo tim zarazama ili obolevanju od svih tih bolesti zaraznih, infektivnih, češće, mnogo češće. Nije ni to bilo pravilo, nije se to tako često dešavalo, ali je činjenica da je to tada postojalo. Kako su se sredili svi ti uslovi života, povećao standard taj života, higijenski uslovi, pojavili frižider i sve ovo ostalo, jel te, što već znamo da postoji u savremenom svijetu, tako su se nekako i sve te zarazne bolesti polako su izumirale i nestajale. Nakon svakog takvog pada, da, ili nestanka tih bolesti, ili konkretno smanjivanja tih oboljenja, tada se uvodi vakcina. Znači, nikad se nije uvela vakcina, pa je onda ona, kao što govore u medijima, sad medicinske, da su vakcine eradikovale, kako to oni kažu, zarazne bolesti. Da. Nego upravo se dešavao ovaj drugi slučaj, ovo što sam, o čemu sam sad ja govorila, da su upravo ti drugi uslovi života, zapravo bolje, kvalitetnijeg života, higijenski uslovi, sanitarni i tako dalje, da su upravo oni uticali na to da se da te... Što znači da je zlatno pravilo da su preventivne mere u stvari spas protiv epidemija i zaraznih bolesti. Da, ali
U tom slučaju, čitava ta teorija o dobrobiti vakcinacije pada u vodu. Naravno da pada. I onda sada vi kad razgovarate sa lekarima koji su studirali 10, 12, 15 godina, već koliko i specijalizirali, i sada kad vi njemu pomenete to, oni kažu, ali nije tako. Mi smo učili iz studija koje pokazuju nešto sasvim drugo. Da. I vi sada, kako vi možete da se sa svim tim... Evo, kad ćemo sada da donesemo zaključak, da li može da bude problem, odnosno sledeća situacija, rana kolektivizacija dece, znači u vrtićima, obdaništima, jaslicama i tako dalje, onda njihova praktično kolektivna ishrana, koja nije pod kontrolom roditelja, zatim kvalitet trenutne pijeće vode u zemlji, državi u kojoj živimo, i sve ono ostalo što spada u preventivu. Da li je moguće da u stvari je sad to navodni razlog da se vakcina nameće kao pravo rešenje? Jer mi smo svesni da danas naše dete čim napuni godinu dana ode u kolektiv koji se zove jaslice. Da. Ako ono tamo nije preventivno higijenski dobro opaženo, i ako je preventivno kvalitetno hranjeno, i ako je napajano vodom sa kolektivnog vodovoda, da li nam praktično onda vlast priznaje da taj deo ne funkcioniše, pa je to razlog zašto treba vakcinisati decu, jer mi nismo u stanju da kontrolišemo preventivu, ili je u pitanju nešto drugo? Ja mislim da je nešto drugo. Mislim da su oni vrlo svesni i da se uopšte na ovako temeljan način na sada večeras, zapravo vi i ja bavimo ovom problematikom, oni nikada nisu bavili. Da. Znate, to su usvojene neka načela, neka uverenja, neke... Jesu usvojena za procenat ili su usvojena onako? Pa, mislim da negde sa vrha sigurno igra ulogu. Vi pominjete, jer prosto ne mogu da shvatim da se za sve ovo vreme niko nije setio da razmišlja o ovome na ovaj način na koji vi i ja sada razgovaramo. Da. Prosto mi je nemoguće da niko nije došao do tog zaključka, pa će sad neka Dragana... I neki Šole. I Šole, da im eto kažem. Mislim, deluje stvarno nemogućem da niko nije o tome razmišljao. Tako da verujem da su svi oni lekari, ako krećemo od tog prvog, jel te... kontakta pacijenta sa... Ali naravno da ne radi se o pacijentu, radi se o detetu. Radimo, da, ali tu negdje lepe pedijatre, zato što vi prirodno kad dobijete dete, odete na prvi sistematski pregled i razgovarate sa izabranim pedijatrom. Naravno, i vi poštujete tog pedijatra jer on brine zajedno sa vama vaše poverenje. Imate to prirodno poverenje. Tako je. Kako on vama kaže, znate, za vaše dete je dobro da se hrani na ovaj način, da koristi tu vodu, da prima ovakve vakcine ili tako nešto, vi ćete nekako prirodno i da poverujete da on zna i da radi to. Jasno, ali mi smo našim bebama iskuvavali vodu, pa smo stavljali unutra, sećate se, i limun i ovo i ono, pa smo brinuli o našoj deci šta jedu, pa imali smo mnogo, da li tako, više vremena žestru bolovanja, pa smo imali posle trudnička bolovanja, pa tako bilo. Pa smo živjeli u nekim porodicama gdje smo imali i babe i dede, brinuli svi zajedno i tako dalje. Znači, vođena je briga i uzgajalo se dete sa puno ljubavi i puno pažnje. Jel se slažete sam? Vrlo ste to dobro rekli. I samo da zaboravimo još jedan veoma važan detalj. U to naše vreme, kada smo mi odrastali, tada kada smo se mi rodili, jel te? Da. Naše majke su nas dojile. Da. To je prvi... to je prva imunizacija. Tako je. Našoj deci ili nama tada bila upravo ta, majčino mleko. I međutim, nažalost, sve ovo ovako izopačeno kako nam se dešava, upravo proizilazi sada taj sledeći zaključak, a to je da vi danas u porodilištu već vrlo često od pedijatra u porodilištu, neonatologa, kako se zovu, ili tih babica, čujete kako, pa da, nema veze, ako nemate mleka, to evo vama odmah
pokažu na kutiju bebilaka ili Bravo. Pamila ili nekog veštačkog mleka, evo vama to će to lepo da zameni, ta formula mlečna, ništa, vi dođite za dana da primi beba vakcinu i dalje. Upravo to. I onda vi vidite koliko beba u startu već odmah posle par nedelja se razboljeva. Ajde da vidimo onda koliko se, izvinite, ajde sad ovako ćemo brzo vi i ja, pošto smo oba dvoje ovaj, na istoj talasnoj frekvenciji sada. Ovaj, koliko se beba rodi u Srbiji godišnje? Pa taj podatak nemam, ali recimo skoro sam istraživala koliko se prvaka upiše godišnje, Dobro. Pa onda idem tom logikom, trebalo svako dete rođeno, ja sam da krenu u školu, njih bude negde između 70-75 hiljada, nekad 67 hiljada, ajde nek bude prosek 70 hiljada beba, ajde. Dobro. Znači sad kroz ta porodilišta, kroz te pedijatrije, kroz sve to, prođe 70 hiljada dece godišnje, je li tako? Pa ne znam. Sad pa ne recimo, da, ako ima 70.000 upisane dece, to je to. To je to, ne verujem. Neka deca se ne upisuju u školu, neki, eto, nažalost, ovaj, uticaju zdravlje i okolnosti, ajde, ovaj, ne dožive to doba, ali u principu to je ta cifra, 70.000 deca. Koliko je sad moguće ako tako lako, ovaj, da kažemo, u ovom porodilištu, babice upute majku na mleko, veštač, odnosno mleko iz ambalaže ili već u prahu ili već šta im ponude, razne vrste prehrane za bebe i tako dalje. Koliki je to u stvari neki obrt sredstava, koliki je to biznis u principu? Pa kad onda krenete sve ostalo, gde je cena vakcine, cena svega onoga što ide i tako dalje i tako dalje. Pa samim tim, deca se, pošto nemaju ovaj, dovoljno jak imunitet, ona se češće razboljevaju i posle toga mora ta terapija da se primeni neka koja uključuje sirupe, razne tamo kapi, kapljice, svašta nešto, što takođe košta i što najčešće se ne proizvodi opet u Srbiji, nego se uvozi, tako da kad vi sve, mi smo odlično tržište i naša deca, nažalost, za sve te farmaceutske kuće koje su ušle u Srbiju i prodaju svoje proizvode, jel tako, i pune su apoteke, ja kad vidim koji izbor kad uđete u apoteku, pa to sve šareno, to cvetići, to je, znači, kao da ste ušli u prodavnicu neku, je tako... Igračak, tako izgledaju ti lekovi na onim policama i ono... Da. I ono šareno sve i vi kao, aha, dobro došli, dobro... Znate, mislim... S jedne strane imamo rigidno obespravljene majke, porodilje i tako dalje, s druge strane imamo jedan ovakav odnos farmaceutski, znači radi se o interesu prema našoj deci i na kraju, naravno, ostaje nam da vidimo u subotu kakav aspekt priču će ovaj, dati narod, odnosno roditelji. I zato evo sada, ovaj, ja mislim da smo ja i ti razlučili sve stvari vezano za ovaj problem. Joj, znate koliko još toga ima? Dobro. Ja sam pričala iz glave, bez neke pripreme, inače kada bih krenula da vam čitam. Ja se nikad nisam bavio ovom temom, ja se prvi put sa s vama bavim ovom temom. Eto. Ali ste odličan sagovornik bili, s obzirom da kažete ste prvi put. Ja godinama istražujem sve ovo, prvenstveno zbog svog deteta i zbog sebe i kao novinar. Tako da sam stvarno dobila pregršt podataka validnih iz izvora koji su referentni, znači to nije rekla kazala. Tako je, da ste vi nama živi i zdravi, naravno i vaše udruženje, borite se i dalje, mi vas podržavamo, ovaj radio vas podržava. Hvala. Kad god vam treba medijska podrška, bar eto, para ovih hiljada mojih slušalaca, izvolite, javite se, uvijek ćete biti dragi gost. Što se tiče subote u 12 sati, to je znači trg Republike, takozvani, odnosno Mihajla Obrenovića u 12 sati, a posle toga imamo šetnju. Da, e da, sad kad smo već to pomenuli, ponovo se vratili na protest. Zamišljen je u dve celine protest. Prvi je deo taj oficijalni gde će biti govornici, tamo će biti i naš štand gde ćemo mi svim prisutnim roditeljima, građanima, svejedno, da deliti taj materijal, brošure. Biće tu mogućnosti pristupanja našem udruženju i tako dalje. I posle toga kreće taj, taj oficijalni deo već, gde će biti govornici i jako bih voljela sada da najavim govornike.
možda će neko od vaših slušalaca baš biti zainteresovan da dođe da čuje uživo. To je profesor kao doktor Mila Alečković. Biće publicista i književnik Vladimir Dimitrijević. Zatim doktorka Jovana Stojković, doktor medicinskih nauka. Zatim, lekar, da, tako je. Zatim biće kulturolog Biljana Đorović i novinarka. Zatim novinarka takođe Vesna Veizović. Biće tu, samo da nekog ne propustim, samo trenutak, da se prisetim još ko je sve tu najavio gostovanje. Biću tu i ja. Bićete vi tu, da, da, biću i ja. Naravno, naravno. Ne, ima još važnih govornika, zato sam sada zastala da... Samo da, vi polako. Da. Da, bit će politikolog Milica Đurđević iz Zavetnika. Super. Biće i ona. Potvrdili su odmah. I sada, biće tu još, biće Snežana Jandrlić iz Suncokreta, ona isto baka, majka koja ne vakciniše unuke i tako dalje. Da, advokat našeg udruženja Ivo Strujić, dalje i tako dalje. Znači, biće, ja se nadam interesantan taj deo protesta. Kad se to završi, onda svi krećemo u protestnu šetnju. Mi smo predvideli u zahtevu onom koji smo dostavili MUP-u da šetnja bude do Ministarstva zdravlja i tako ta trasa će već biti, već ćemo videti kako se to već bude kolona dešavalo, da. Tako, znači to i tako se i završava skup ispred Ministarstva zdravlja. Da. Ništa, šta da vam kažem, naravno uz Bilju Đorović, uz Vesnu Vezović, naravno uz Milicu Đurđević i bit će to veoma uspešno i bit će to sigurno. Ovaj radio je već pozvao ljude, mi već od ponedjeljka pozivamo ljude na taj protest, naravno pozivamo sve, i roditelje, i bake, i deke, porodično ljudi, dođite, jer naravno moramo da branimo našu decu, moramo da branimo pravo naše i naše dece da sami izaberemo. Naravno, a da nam pri tom izboru i pomognu doktori svojom pravom, svojim pravim savetom, da li je naše dete dovoljno imunosposobno i zdravo da prihvati tu vakcinu ili nije. Mi ne tražimo mnogo. Je li tako? Jel se slažeš sa mnom? Da, apsolutno se slažem. Postoje roditelji koji zaista smatraju, oni su se informisali i smatraju da je vakcinacija upravo put i način, dobra praksa, kako bi oni već rekli, zaštite preventivne. I za takve roditelje sigurno da treba da postoji mogućnost da se to dete vakciniše, zaštiti bezbednom vakcinom, na bezbedan način, bez neželjenih reakcija i tako dalje. Mislim, zašto da ne? A s druge strane i ovi roditelji, u koju grupu spadam ja, koja smatra da za preventivu treba da koristi za svoje dete i sebe, da koristi neke druge načine, takođe da imam slobodu da izaberem i da ne snosim nikakve sankcije, da sam obeležena i diskriminisana ja i moje dete i supruga i tako dalje. Već, mislim, zašto bi se to dešavalo u 21. veku, jer, pazite, eto, to isto mogu da kažem, ako imamo vremena. Ta teorija o kolektivnom imunitetu, to je, recimo, teorija ili pretpostavka koju lekari najčešće vama predstavljaju kada hoće da vam kažu da je važno da se vaše dete zaštiti zato što ulazi u kolektiv. Da. I onda oni kažu, vidite, postoji ta teorija o krdu ili teorija o kolektivnom imunitetu, gde ukoliko je određeni procenat populacije ili krda zaštićen tom vakcinom, onda neće doći do epidemije. E sada, to je sve možda i pilo vodu, da se tako izrazim, nekada, kada su i te migracije stanovništva, ne samo da nisu bile svakodnevne, nego su se dešavale jako retko, i nekako je to i moglo da se kontroliše i sve to skupa, i da to, eto tako,
pije vodu, odnosno da, da se pravda na taj način. Da. Vi danas, vi sada, vi, vi su svi bili svedoci da su prošle godine preko 100.000, ne znam koliko već, azilanata prošlo Srbijom, zadržalo se tu par meseci i tako dalje. Kako vi to, gde su te epidemije i te zaraze koju su oni potencijalno uneli i ko, gde su njihovi vakcinalni kartoni, ko je to pregledao njima i da, znate, da. Mislim, to je sada u ovom trenutku kada vi čujete da neko na taj način objašnjava i pravda obaveznost, tu mandatornost vakcije, pa to stvarno ne možete da, da ozbiljno odgovorite na tako nešto. Kako? Kako je to moguće kad danas svaki čas ljudi putuju, rade negde u inostranstvu, ljudi su bez tog kolektivnog imuniteta odavno, mislim na odrasle ljude, čak i oni koji su vakcinisani. Zato što vakcine, sam proizvođač kaže, navodi u uputstvu, dejstvo vakcine, odnosno zaštite tom vakcinom, traje između od dve do sedam godina. Da. I onda non stop preporučuje revakcinu, da se non stop ubacuju nove količine virusa i proizvodi nova količina antitela kako bi se produžilo dejstvo te vakcine. Što znači da sada vi i ja nemamo imunitet, ni na, nemamo antitela, ni na, sem na bolesti koje smo preležali kao deca. Da. Jel' tako? I istekli prirodni imunitet. Jeste. I tako da eto sve to skupa, mislim sada... Kada, vi, kada neki naš roditelj iz našeg udruženja, neko ko zaista dugo proučava sve ovo, izađe na crtu, što bi se reklo, sa ovim zvaničnim epidemiolozima, imunolozima, i kad predstavi sve ovo i studije koje oni ne čitaju, oni nemaju odgovor. Znate? I zato je neophodno, i mi ćemo se nakon ovog protesta posvetiti malo više tome, organizovanju zapravo jedne stručne rasprave, debate, konferencije, po mogućstvu, ukoliko bude bilo s nekakvih sredstava, uspemo da sakupimo sve to, da to bude i dva dana, gde ćemo pozvati lekare iz zemalja u okruženju, pošto najčešće se Hrvati, hrvatski lekari odvažuju da govore o vakcinaciji javno i njihovi imunolozi, oni imaju i svoj takozvani lečnički zbor, gde se oni pozivaju na priziv lekarske savesti, etike, i na osnovu toga ne pritiskaju roditelje da vakcinišu decu, iako je u Hrvatskoj isto tako vakcinacija obavezna. Pa onda imamo ruske lekare, nemačke lekare, koji takođe govore o svemu ovome. Naravno, kad ovi naši ćute, moramo da pitamo strane. To sam upravo htjela da kažem, pošto mi naše za sada nemamo imunologa koji žele javno da o tome govore, mi ćemo onda pozvati ljude iz ovih susednih zemalja i dalje da dođu, pa ćemo organizovati tu konferenciju stručnu, međunarodnu, da se popriča ozbiljno na ovu temu, da se suoče ta mišljenja i da vidimo da li ćemo uspeti, ako pošto ovim protestom, ne znam kako ćemo proći nakon ovog protesta, da pokušamo još i na taj način, a i kad to prođe nastavit ćemo dalje našu borbu, jer mi to moramo zbog naše dece da uradimo. Naravno, naravno. Tako da eto, ja sam stvarno bila opširna, izvinjavam se slušalcima ako sam malo ovako, tako kažem, i razvodnila sve, ali toliko informacija imam u glavi i ne znam šta pre da kažem i malo tako i konfuzno pričam, ne znam koliko su me razumeli. Razumeli su te sigurno, sve je ovo super. Dragana, hvala. Veliki pozdrav, znači, iz Radija Reciklaže, veliki pozdrav od naših slušalaca. I vama svima također, pa se onda vidimo ko bude mogao, neka dođe onda u subotu u 12. Vidimo se tamo da nastavimo dalje. Naravno, spreman ti veliko iznenađenje za subotu. Biće toliko ljudi da nećeš moći da poveruješ. Ja, daj Bože, mi smo spremni i na neki manji skroman broj. Mislim, nije ni važno, na kraju krajeva samo nek ta poruka putuje da, da ljudi znaju da i postojimo mi ovamo koji nešto pokušavamo i radimo. Tako je. Tako da, eto. Važi, živela ti nama i svako dobro i pozdravi sve svoje ukućanje i vidimo se u subotu. Bože, zdravlja, hvala, veliki pozdrav svima i svako dobro. Tako. Živeli, da. Živeli, prijatno. Eto, dragi moji prijatelji, dragi slušalci, bilo je ovo, Dragana Baša, vezano za problem vakcina.
Ja nisam hteo da je prekidam, naravno, sad ćemo napraviti jednu malu pauzu, a onda ćemo pozvati monaha, nemonaha, Antonija, da se i on uključi u večerašnju emisiju. Ponovo sa vama, dragi moji poštovani slušaoci, naravno, oj Božure, oj simbole Boja Kosovskog, naravno, Srbadio moja, mnogo imamo toga mi da radimo i mnogo toga da pobedimo i mnogo toga da savladamo, a naravno, istina, makoliko god da je teška, uvijek je bolja od svake laži, mantre i manipulacije. Naravno, istina o svemu, istina o vakcinaciji naše dece, istina o potapanju manastira Gračanice Valjevske, istina o brani Rovni, istina o poplavama u Srbiji, istina o sporazumu sa NATO-om, istina o zakonu o radu, istina o umanjenju penzija, istina o svemu, samo istina. A istina je, ljudi, nepobediva. Istina je Božja stvar. Istina je put, istina je život. I evo sada, naravno, moja tehnika pokušava da uspostavi vezu sa monahom, nemonahom Antonijem. Dobro večer. Dobro večer. Pomaže Bog. Bog ti pomogu. Šta ima tamo sad? Pa, ima protest ispred zgrade vlade. Evo ja sad držim na kolenima laptop i ja treba da sređujem moj sajt Istinoljublje, nema se vremena, na radio govorim. Da. Tako da, ovaj, kako se zove... Jer ima još narod. Ja i nešto, znači samo roze umazani stiropori. Da. Ovaj, tako da, eto, protest će trajati, svako jutro sam ovde od 7 ujutro do 23 uveče da ispunimo zakon ove propale države i da ovaj... posvjedočimo narodu Srbije da je ove bezbožničke vlasti nestaju, da nam gaze po korenima, da nam uništavaju svetinje, da nas struju mutnim vodama koje će zagaditi izvorske vode, da pune branu, sutra se očekuju još i dodatno neke kazmično najavljene poplate. Vlaži sa suprotne strane punjenja daje fleke sve veće i veće, što znači da je moguće pucanje brane i da su oni morali da ispute hitno. Međutim, oni će se vaditi da ne mogu da je ispuste zato što je blizak najava velikih padavina. Međutim, oni da su htjeli dobru volju da iskažu, oni su danas tokom celog dana mogli da ispuste vodu ispod manastira iz brane Rovni da su htjeli. Ovdje se radi o jednoj patološkoj zlobnoj mržnji prema pravoslavlju izgleda i prema nekoj zluradosti da se neki koji se osjećaju toliko moćnim i osijanim pokažu kao neki čudotvorci koji će da ostvare nešto što neko nije ostvario, nešto što je Bog odlagao, pominjući narod ljudski, da narod Boži da odustane od nekih dela koja nisu u slavu Božiju i na spasenje roda ljudskog, već na korist Satane i demona njegovih, uporstvuju u jednoj, totalno gazeći svu volju sveg naroda u Valjevu, većine ogromne koja je svesna, koja je pretnja brana Rovni, duhovna i fizička, brana koja nema rješenja u javnom interesu ni vlade ni Skupštine Republike Srbije, što znači imamo dopis Ministarstva financija kojim to oni potvrđuju, što znači da je celokupna gradnja brane do sadašnja bila bezakona i sva eksproprijacija do sad i gradnja izvršena nelegalno. Znači, nemaju ni procjenu na životnu sredinu, uništit će izvore, nalazi se brana u epicentralnom trusnom području, sanitarna zaštita nije sprovedena, mulj pliva po svakojake prljavštine, po vodi akumuliranoj koja već ulazi u crkvu, već je ušla metar i po u crkvu dubine, naftne mrlje, to je poznati rudarski kraj, svi ti teški metali iz rudnika okolnih će se sliti u tu branu, zagaditi izvore s kojima ima ponorne veze, reku Gradac, izvor Paklje, to su najveća vrela zapadne Srbije, sve će se to uništiti, vode Leličkog karsta, podzemne jezera za koje je Jovan Cvijić govorio da je to nacionalno blago, znači sve to zbog grupe nekih, ja ne znam kako da ih nazovem, stvarno nemam reči, ne želim ni da ih imenujem, ali je bitna stvar da je nama Hristos Bog, istina, i da je nama post, molitva, pokajanje, lični podvig, tajni koji samo Bog treba da zna, ali je neophodnost javna ispovedanje istine kada je vera Božija pravoslavna, kada je država
naša pravoslavna i kada su svetinje Božije u toj državi napadnute, dužnost svakoga je da brani pod svojim moćima. Naravno, ne trebaju nikakve nasilne metode, jer naša je pobjeda samo da posvjedočimo istinu i oni su poraženi, jer njima je otac đavo, jer đavola trenutno slušaju. A đavo se pobeđuje istinom Božijom i ničim drugim. Da. I naravno smirenjem, ljubavlju, pokajanjem i istino ljubljem. Večeras sam bio prisutan, ja sam već pričao mojim slušalcima. Mene interesuje sadašnja atmosfera, znači sa vama postoji još ljudi tu, ali tako? Da, tu je 20 ljudi koji su ostali sa mnom do 11, pošto će ja biti svako jutro od 7 do 11, sutra će biti malo teži uslovi taj opstanak, ali ja dalje imam gde, jer ja sam ponovio i danas to da osjećam se ovdje kao da sam došao kući gdje mi se rješavaju svi životni problemi, jer ja sam izbačen iz manastira Kosovskih zbog toga što sam protestovao protiv dolaska pape Vojtila u Srbiju 2003. pa organizovao protest Isuve Patrijaršije koja je već ugovorila dolazak pape Vojtile dejstvom mitropolita Amfilohija i Irineja Bulovića. I dodatno podrškom vladike Artemija kažnjen, izbačen i i na kraju došao u manastir, odakle mi je majka rodna, Valjevsku Gaštanicu, gde i ove počne korene, gde sam se upoznao sa verom, preporodio koliko toliko ja grešni i sad mi uništavaju i to odakle je sve počelo. Pa ljudi, u Valjevu obilaziti oko vode nema više, oko manastira Gračanice nema više potrebe, ali zato se sve rešava ovdje u Beogradu, naročito sad kad je predizborno vrijeme, zapamtit će ove izbore, to im obećavamo, zato što se mora oglasiti ovome narodu da su bezbožni i vlast i opozicija i svi oni koji su posle Tita nastavili da planski, sistemski, vođeni ko zna iz kojih centara belosvetskih masonskih moći vode ovu državu do dan danas, bez obzira kojim se bojama mazali, uglavnom to je isti duh, bez obzira o kojoj većoj strani govorili. Svi su upoznati sa svim naučnim dokazima profesora sa Rudarskog geološkog fakulteta koji govore da Vrana Rovni bukvalno, da ne kažem genocidan projekat, znači koji uništava izvorske vode, koji je na zemljotresnom epicentralnom području, koji nije profesionalno urađen, koji je na pogrešnom mjestu urađen jer ima veze sa ponornim izvorima, uništava svetinju Čudotvornu Gračanicu, prekupali su stotine grobova, da se ništa drugo nismo ogrešili, pa je to 500 grobova koji su oskrnavljeni i čije su kosti što iznete, što delovi pobacani unaokolo i sada umuljani u ovu vodu, pa i to nam je ogroman greh. I onda piti tu vodu nema smisla nikako. Ma pazite, o tome neću ni da pričam, da je narod, ja sam rekao u Valjevu, da žive pobožni, oni bi ustali prvo zbog Gračanice, jer to je Bog je preodređivao, čekali su naši sveti oci da pitaju Boga gdje će da zidaju crkve. A ovo danas ispadoše preče njihove crkve koje oni zidaju, gdje im se četne, da ih vide ljudi, a Boži zakon ne ispunjuju, to kaže sveti vladika Nikolaj u nebeskoj proročkoj liturgiji. Znači, ne mogu te sveti, to hvala Bogu da zidaju i tako. Ne smiju da diraju one svete koje je Bog sredio na svojim mjestima, va vek veka, a Bog ne greši. Ne mogu samo da ne smiju da ih diraju, bre, mora obaveze im je da ih brane, ljudi. Nisam te razumeo baš. Kažem, obaveza im je da ih brane, a ne da ih ruše, da brane rušenje. Da. To o tom potom. On može da kaže, ja bi ljutio na ovoga premijera, ni sadašnjeg ni prošlog, svi su radili sistemski na istom polju i istom bogobornom smeru, da oni kažu, ljudi, ucenjen sam, hoće da me ubiju i ja mora budem izdajnik i mora da radim ovo što radim. Ali ako to ne kažeš i dalje, nego glumiš tu i nećeš da se povučeš, nego vrtiš se tu i reklamiraš te svoje da i dalje ostaju da nas zamajavaju, e onda si izdajnik dok se nešto ne promeni. Znači, recite mi samo za slušalce. Nećemo te mi juriti, ali ćemo te ofirati da narod zna da te ne sluša u poukama, da te ne sluša u tvojim predlozima kojim si izabrao carstvo zemaljsko, i koje hoće carstvo zemaljsko da zidaš preko onoga, onih carstva koje nam je bodavio. Znači, od onoga što imao kao dilemu životnu i opredelio se za carstvo nebesko, preče ti je svoje nemačke investicije. Evo, danas smo bili primiljeni u vladi od kome nisu dali 15 godine ni na jedan jedini medij da se pojavim televizijski. Danas su me primili, navodno, Puzović, Srbija Voda, gospodin Kojić, ja ne znam kako se on zove,
predstavnik kabineta, šefa kabineta. Zamajavali su tu da oni ne mogu ništa da spasu crkvu dok ne traži patrijarh Irinej. Ja ih pitam, pa dobro ljudi, a zašto niste poslušali vladiku Milutina koji je apelovao juče? Zašto patrijarha Irinej? Onda smo tražili hitno da se preispitaju mrlje na brani koje su se pojavile sa suprotne strane od punjenja prema gradu, što dokazuje da brana propušta. Oni su kao rekli da će napraviti neku državnu komisiju, ali traže nešto napismeno da im napišemo to te zahtjeve. Pa smo tražili hitnu naučnu tribinu, sastanak sa Vučićem hitan, znači odavde će niko mrznuti dok se tu ne raščisti. I na kraju nula hitno da se sucele dve vrste naučnika. Naučnici koji 30 godina pišu protiv brane Rovni i tvrde da Valjevo leži na izvorskim vodama koje mogu napajati pola Srbije, i ove druge njihove korumpirane grupe naučnika koja tvrdi da Valjevo nema vode i da će oni da spašavaju ceo Irinej svojom mutnom branom Rovni. Znači to su osnovne elementarne stvari, a ne tema ljudi visoko obrazovanih. Znači to tu neko laže debelo od deteta. Oče Antoni, da vas pitam nešto, pošto je danas skup bio u 17 časova. Da, li... hoću još nešto da vam kažem. I na kraju kad smo izlazili odatle i kad sam rekao toj gospodi iz vlade da ćemo mi svaki njihov odgovor dočekati na ulici i čekati dok se god poslednja kap vode ne isprazni iz brane Rovni, oni su sve tek onda smračili i negodovali i u negodovanju otišli. Da. Znači, vrlo ih boli čim su tražili montiranu izjavu od patrijarha koji je izjavio tamo rečanica, on ne zna ni gdje i da je napravljena druga i da će se narod teško priviknuti. Znači jedna totalno nepravoslavna izjava, jedna sramotna izjava. Manipulacija, znači, na kraju kraja. Naručena izjava. To tu se tačno vidi da je patrijarh samo jedan instalirani crkveni velikodostojnik koji će imati izjave koje mu vlasti narede. Sad u kakvom je on uceni, to će on sam da objasni. Ako je patrijarh uceni od Vučića, ko što je Vučić od Evropske unije, oba dvojica ćute, onda su svi isti. Da. Recite mi, da li sutra postoji neki termin? Ne, se... pazite, ne pričamo o Vučiću, pričamo o svim izdajnicima, Tadiću, Nikoliću, Dačiću, Cedi Jovanoviću, Vuku Draškoviću, Dinkiću, svi su oni obavešteni, obrani Rovni, svi poslanici. I svi, što je najgore, sve javne, većina javnih ličnosti smo molili, koje smo znali poznate, i niko se usudio, nije bilo gde u medijima da kaže nešto za zaštitu čudotvorne crkve Nemanjiške, Svetog Arhangela Mihajla, i zaštite zdrava građana kojima se oduzima zdrava izvorska voda, a nudi ko zna kakva iz rudarskog kraja, zagađena seoskim vrstki džubrenim imanjima, fekalijama, evo nafta neka curi po brani, imaju tragovi, i to sam tražio da se ispita, i naravno sastanak sa Vučićem, bez čega nećemo ići odavde, a i poslije sastanka najvjerojatnije nećemo ići, jer on pokušava kao egipatski faraon da, sve ono gdje je Bog ukazivao, nemojte ljudi graditi, Bog produžavao i prolongirao, opominjao, e sad on hoće da dokaže da je on svemoćan i da će sve da ostvari, toga naročito nadahnjuje, da ostvari nešto što niko do sad nije uradio. Kad se sutra narod okuplja da vas podrži? Ja sam ujutru od 7 sati ode do 23, a ne mogu da pozovem prete mi koje kakvim kaznama, jer ja sam skupove legalne prijavio tek od subote, u 5 sati od subote, svaki dan u 5 sati do 7, onda u nedelju od 5 do 7, svaki dan od 5 do 7, naredni, sve dok se brana Rovni potpuno ne isprazni. Znači, ili ovdje... odlukom vlade Srbije, ili, ne daj Bože, da popusti, da pukne, što smo zaslužili, izgleda da nam se desi. Ako naiđe velika voda sutra i preko sutra, ja se bojim da je i to moguće. Da. Znači sutra ostaje 11 časova, kogod može neka dođe pred vladu da podrži proces. Ja ne proces. Mogu da ga pozivam, ja ga pozivam. Već mi prete 100.000 kaznom za danas, vidjet ćemo šta će od toga da bude, samo imam za sad pretnju. Tako da ali od subote je sve legalno i bit će prijavljeno do kraja godine ako treba, svaki dan od 5 do 7 ovdje, i ne samo, znači i oni koji su protiv, zbog potpisivanja NATO-a i vakcina i svega, znači mirni protesti da se svjedoči istina i da se traži rješavanje, da ne pričamo o chemtrailsima, znači mi nemamo nebo, mi nemamo zemlju, e sad nam i na zemlji uzimaju i svetinje, pa ljudi, znači nije problem, vi ako imate silu i Bog vam to dopusti učiniti zbog grijeha našega, vi činite, ali naša je pobjeda svjedočenje istine neprestano, da oni shvate da naša vera u Boga i naša vera u krajnju pobjedu i naša istrajnost bude jače od njihovih ostrašćenih namjera i projekata koje im ko zna ko naređuje i ko zna ko financira. Naročito pomenut ću ovoga masona Dušana Mihajlovića, bivšeg ministra policije koji nam je uterao
lične karte kao pacovima, ove biometrijske, on stoji za brane Rovni, on je više brane napravio sebi vilu, pored planirane ski staze, planirajući posle da se spusti pa u hotel, pa da se skija posle na vodi, preko Gračanice na vodi. Da. Sa snega na vodu. Znači to su, imaju neke akvacitije, tu projekte, šta su oni planirali, znači sve preko Svetinje Božije, sve preko, da li je to neka centrala masonska naredila ili je on to sam, to on ima pred Bogom da odgovori, on i njegov prijatelj Lavrentije koji je pokušao da zlopotrebi svoj položaj da im proda Gračanicu, da im potpiše, da im pokloni, kao što pravoslavna crkva uči da to episkop nema pravo da radi, episkopa su prevoda grčkog znači nadzornik, onaj koji čuva nešto što je Božija, ne raspolaže time. Episkop Lavrentije je to zloupotrebio, pokušao da im pravno kao pokloni, iako čak i ustavu crkve naše, koji je pisan pod utjecajem komunista, prepravljam, 52. godine, gde se čak spominje i mogućnost eksproprijacije ustavu SPC, što je sramota, ali i u tom čak ustavu piše da neka vrednost preko 200.000, kad se otuđuje crkveno imanje, ne sme episkop da odlučuje o tome, već mora da se obavesti patrijaršija, a patrijaršija da obavesti da koji mora minimum da se sastaje dva puta godišnje, sa sveštenstvom i narodom koje je ova država još u vreme Tita izbacila iz sabora zasjedanja Srpske pravoslavne crkve. Prema tome, a Lavrentije nije ove ni obavestio u patrijarši, niko ne zna ništa što je on potpisao tamo negde sa svojim prijateljem Dušanom Mihajlovićem i ostalom bandom lokalnom i republičkom. Znači, jednostavno, zloupotreba crkvenog položaja strane duhovnih lica, konkretno Lavrentija, uguravanje života građana od strane direktnog, znači otvorenog ugrožavanja života građana od strane sistemske državne korupcije, bande iz vlasti, iz opozicije koji vladaju ovom državom posle Tita Tito i to su nam i napravili, sad su ti tići svuda unaokolo, mogu oni da se farbaju koje hoće, bojali duh je iz... Da. Ne može rodoljub da bude da nije pobožan, ne može rodoljub da bude da ne čita svete oce i naročito u ovim teškim vremenima kad se ne zna kud narod treba da ide, onda da slušamo starca Gavrila koji kaže narode, što molite se Bogu da što pre dođe ruski car da vas spase, a to će biti na kraju Trećeg svjetskog rata, a ne na početku i ne Putin nego car. Da molite se Bogu da dođe ruski car da vas spase, jer pre toga će vam sve veći od većeg izdajnika biti na vlasti u Srbiji. Znači nećemo menjati ovog izdajnika za većeg, ali ćemo svjedočiti istinu Hristovu i istina Hristova će ih prognati iz Srbije. Tako je. To je, ali kad narod kaže Bože pomozi, da. To se čeka, a narod neće, kaže Bože pomozi bez velike nevolje. E nažalost narode, 70 godina smo sadili strasti, a sad je vreme da se počupaju. Hoćemo li milom ili će nastupati nevolje, ali ne gubite nadu, znači nikako, to je nevolje, nisu da se satre Srbija, nego ko sa đavolom tikve sad i Bog mora da dopusti našoj slobodnoj volji koja je krenula za đavolom, da sa đavolom mu se o glavu i olupaju. Ali kad mu se dobro olupaju, neka zatraži Boga, Bog će nam odmah pomoći. To je svako, i vladike Nikolaja i svih sveta. Svako dobro od Boga vama, naravno, i... Čujemo se. Ajde, šole, s Bogom, svako dobro tebi i hvala na svemu. Živeli, da. Eto, dragi moji prijatelji, dragi slušalci, bio monah Antonije ispred zgrade vlade, tamo je još 20 ljudi sa njime, tamo će biti do 23 sata, sutra ujutru ponovo 7 sati i tako dalje, sve do vas ne shvati da u stvari to ne sme da radi. Ali nije čak ni problem da mi to sprečimo. Problem je da mi kažemo istinu i da stojimo iza istine. A sad vi izvolite, telefon znate, 26-28-093, javite mi se naravno po temama koje smo večeras imali. Skype, halo. Pomaže Bogu. Pomaže Bogu. Ovdje brat, Branimir. Ajmo, Branimir. Vidiš, brate, vidiš taj monah, ne monah, Antonije. Razumeš, takav nam patrijarh treba. Jesi ti koji sam... veruje, koji se boji, razumeš. Reči čovječe kako je razložen, razumeš, znaš. Pa istina. Čista istina, tako da, je. Istina vidiš, je. Dok imamo mi, kako bih sad rekao, brate ili oca, šta znamo, budućnosti Antonije, dok imamo Šoleta, a ima tu još boraca, bilo je, hvala Bogu, i danas su se pojavili, koliko mladih pre svega, to da. Me iznenadilo, sve mladi, i muški, i ženski, i dečice, bilo nešto matorih, nešto srednjovečnih, ali mladih, fantastično, ali tako? Da. Reci ti meni, jesi slušao i prvi deo emisije kad je bila... Jesam poziv za ovo i šaljem sad, Skype-om šaljem mojim prijateljima,
jedno malo, onako obimnije, ne mnogo, pisamce gde ih pozivam, da zaštitimo našu decu, da se jednostavno odupremo, da budemo pametni, da dobro razmislimo šta nam je činiti i tako dalje. Da. Nadam se da će ljudi negde i doći, čekaj, ja mene ovaj stream. Naravno da će doći. Da, evo ga. Tako da, brate, samo napred, tu smo. Važi, živeo ti meni. Tu smo, borimo se. Pozdrav, svi, ajmo, slušalci, pozdrav, naravno, i telefon 2628093. Naravno, svako ko je pratio večeras emisiju po temi vakcinacije, po temi potapanja svetinje manastira Gračanice, uopšte po pitanju stanja u Srbiji, izvolite, javite se, da. Ili da vam ja pustim jednu pesmu, pa posle te pesme, ajde nek to bude tako. Evo, jedna pesma, posle pesme, izvolite ljudi, 2628093011, Skype adresu znate, radio.reciklaža1, izvolite. Halo, dobro veče. Dobro veče, pomaže Bog. Bog vam pomogao. Kraljev ovde. Drago mi je. Brate, ja nisam teo da se javim, ali vidim neko se ne javlja, pa sam teo da zamolim ove Beograđane, ja ne znam da li ti znaš ili koliko je to ljudi, ovaj dečko malo pre na Skype-u što je bio, kaže da je bilo dosta mladog sveta. Je jeste, to? Da. A je li to ovaj protest što je monah Antonije bio? Jeste, da. Pa je se zna koliko je naroda bilo? Pa bilo je tu par stotina ljudi, oko 300 ljudi je bilo. Mm. Da. Pa dobro, mislim, šta znam, za početak. Da, za početak, odlično, da. I uglavnom mladi ljudi, i to je to, obratila im se naravno i Milica Đurđević iz Zavetnika, i moja malenkost. Hvala Bogu. Da, i eto, idemo dalje, dani su pred nama, protesti traju. Jeste slušali onaj deo emisije vezano za vakcine? Jesam. Jer vam se dopada cela priča? Pa dopada mi se, mislim, ali ne znam šta da kažem. Strašno, pa strašna stvar, mislim, šta nam rade sa deca naša. Ništa, autobus jedan iz Kraljeva i pravo ovde u ponedeljak. Maltene holokaust, mislim, pripreme i ovde. Ova gospođa, ona je iz Kraljeva, Dragana Basta. Basta. Basta? Basta, ja mislim da je. Da li je Basta ili Baša, ja imam Basta. Basta. Dobro, moguće da je Basta. Dobro, nije ni bitno. Mislim. Organizujte se ljudi, jedan autobus iz Kraljeva, dođite, bit ćete nam dragi gosti ovde u Beogradu. Da će Bog. Da. Tako, bravo, eto šta ti kažem. Ništa, hvala ti puno. Daće Bog. Daće Bog, naravno, idemo dalje, istina je najvažnija. Vaše. Živeli, živeli, da, Bogom. Eto, da, to je to ljudi, javite se, 2628093 na temu vakcinacije, nasilne, prisilne, kako god hoćete. Dobro veče. Dobro veče, Gordane. Poštovanje. Ja samo da isključim. Sad se čujemo. Da. Pa ništa, sjajna emisija. Hvala vam na čestitki. Molim. Da. Sjajno je bilo, znači ne zna se da li je bila bolja gospođa Dragana. Slušala sam je sa velikom pažnjom, vidi se da potpuno je u temi. Tako je. Ja ne znam da li ona neki zdravstveni radnik ili samo znači je toliko dobro proučila materiju da... Proučila žena materiju i kao ja, majka i kao roditelji. Potpuno je podržavam, nije ugnjavila kako se ona na kraju izvinjavala, nego je toliko bila zanimljiva. Jasno. Pristupačan način je to sve predočila da stvarno je svaka čast. Da. Evo ja sam neko moje iskustvo što se tiče tih vakcinacija, ja opet naravno mojim kolegama, gde sam pitala jednu mladu majku da li zna šta je sve sa tim vakcinacijama. I upoznati su. Kaže, zna, ali zaprećeno je, znači da dete neće moći da bude u vrtiću, da bude upisano. Da. Šta da radi? Kaže, ona, ja svega sam svesna, kaže, užasan me je strah. Da li će se dete tu nešto desiti ili ne, ali šta da radim, gde će s deca? Da, ali zato svi u subotu u 12 sati da napravimo jedan pravi skup, jednu pravu protestnu šetnju, dodemo ispred Ministarstva zdravlja, to je prava adresa, gdje trebamo da im se obratimo, to je to. To je užas jedan, znači ima jedan dobar ruski dokumentarni film koji se skoro pojavio upravo o tim vakcinacijama. I da. Ja moram priznati da stvarno verujem Rusima, ono što mislim da su jako daleko od toga, ne kažem da oni isto tako malo ne spinuju javnost, ali da su jako daleko od Amerikanaca po tom pitanju, da ipak puno više istine možemo saznati od njih nego
Naravno, nego sad, sa bilo koje druge strane. Sad kad nemamo naš nacionalni institut Torlak, sad je to... Mi nemamo više ništa. Da, naravno da nemamo. Ništa. Da. Ja ne znam, eto, samo, znači, ovaj narod, da li će shvatiti da narod bez države možda i može da postoji, a država bez naroda ne može. Ništa, da, zato... Da, moramo da se borimo za sebe, svoju državu, da podržimo, eto, i oca monaha koji je isto tako jedan sjajan borac za pravo, za srpsku, jel, slobodu, i gospođu Draganu, eto, hvala im što su bili gosti večeras i što su svoje znanje i svoju pamet podelili sa nama. Živjeli vi nama, čujemo se opet. Prijetno. Prijetno živjeli, da. Izvolite ljudi, 26280930, teme večerašnje, naravno vakcinacija, protest u subotu u 12 sati, Trg Republike, naravno, monah nemonah Antonije, protest protiv potapanja Gračanice, svakog dana od 7 do 23. Dobroveče. Dobroveče, Šova Milica. Poštovanje. Takođe. Evo, ja sam oslušala emisiju baš ovako sa uživanjem. Ali manje više, ko je želeo da se uputi o tim temama, taj je mogao da se uputi i da zna. Samo što smo mi dovedeni u te situacije da na mnoga obraćamo pažnju ako nam nije tu, nego ono što smo stalno pričali na ovom radiju i što smo svi svesni, radiš od jutra do sutra za ništa i ne obraćaš pažnju na ništa. Da ne obratimo pažnju, tako klepi po glavi i onda se čudimo odakle. Da. A to je u stvari ta naša empatija koja ne postoji ni sa spoljnim svetom, ni u krugu ljudi koje poznajemo. Svi smo se na neki način otuđili, e, to otuđenje u stvari sad nosi svoj rezultat u najgoroj mogućoj meri. Da. Tako da je to strašno. Ja, evo, nadovezala bi se na Gordaninu priču, a to kad je govorila o toj ženi, što je strah. Ja mogu da razumijem da ljudi strahuju, ali ne postave sebi jedno pitanje. Da li je važniji posao ili dete? Šta je uopšte važnije od deteta? Da. Znate, jel, ja kažem opet, svako od nas ima neke različite motive i razloge i kako reaguje na neke stvari. Ali svi mi trebamo ponaosob, svako sa sobom, da raščisti šta mu je u životu najbitnije. Ne kažem ja da nekad neće biti teško, da ćemo možda morati da se žrtvujemo i u svom životu, i za svoju decu, i za ne znam šta. Ali moramo da stavimo prioritete. Šta nam je važno i da se za to borimo. Naravno. Možda ćemo mi kao u mom životu zbog svoje dece i svako zbog svoje dece u nekim trenucima morao nešto da žrtvuje i da možda i bude gladan da bi to dete jelo. Da. I ja sam bila u teškoj situaciji, recimo u nekim trenucima, pa je bilo dan deci da jedu, a nemam, ja ne jedem, ja jedem tek sutra na poslu. Bilo je i takvih situacija. Da. Ali nisam tela da dozvolim da moja deca ispaštaju. Oni su morali da imaju, ja ne moram. Moja odgovornost možda ili propust ili takva situacija ako ja u tom trenutku nisam imala. Ali neću, ja ću da trpim, ali neću moje deca. Važi, Milice. Hvala ti. Hvala ti. Ništa. Pozdrav svima. Pozdrav, da. Izvolite ljudi, 26280930011. Izvolite Skype adresa radio.reciklaža1, izvolite, javite se, da. Naravno, mart mesec, ja sam rekao, mnogo toga u martu mesecu će se dešavati i dešava se, hvala Bogu. Naravno, sve u jednom pravcu, u borbi za slobodu. Sve su ovo borbe za slobodu. I borba protiv ovakvog jednog prisilnog zakona, prisilnog vakcinacija, i borba jednog kušanja prema svetinjama, nasilno rušenje Valjevske Gračanice, potapanje, što je još, da kažemo, tragičnije, gore, nešto što traje mesecima, naučni gled čitave javnosti. Naravno, borba za slobodu ljudi, za slobodu nas, Srba, našeg naroda, naše otadžbine, a onda ćemo mi znati kako da uredimo to društvo. Ne moramo mi da prepisujemo od gorih od nas, jer mi znamo to bolje da uredimo. Mi smo se dokazivali hiljadama godina kao narod, kao zajednica. I sada smo dozvolili da nam jedna belosvetska bagra, koja nema državnost ni par vekova, priča o tome kako trebamo naše društvo da uredimo.
Naravno, oni to rade da bi nas upropastili, da bi nas doveli, nas onda maltretirali, da bi koristili naše resurse prirodne, svake druge moguće, da bi nas koristili kao jeftinu robovsku snagu, da bi otvarali firme u kojima će se ponašati prema nama kao u konclogoru, da bi nas u svakom smislu pretvorili u jedno potrošačko društvo koje će da konzumira njihovu hranu, sopstvenu vodu koju će da plaća, koju će naravno da konzumira njihove medije, koju će da konzumira njihovu boleštinu i naravno koju će na kraju da nestane. Jer konzumiranjem svega toga što nam nudi Zapad, briše se identitet srpskog naroda, briše se naš sopstveni opstanak. Da, i zato je borba za slobodu neophodna odma i sad. Ona je bila neophodna i juče, i prekjuče, i još pre 15, 20, 30, 50 godina. Ali sada smo na jednoj raskrsnici sa koje više neće biti povratka. Ili ćemo ovima koji nas guraju u ambis reći doviđenja zdravo, ili ćemo kao narod svi zajedno u taj ambis. Zašto bismo verovali slepima? Zašto bismo verovali lažovima? Zašto bismo verovali svima onima koji su neprijatelji, dokazani neprijatelji srpskog naroda i onda samim time sami stavili sopstvenu glavu pod giljotinu koju su nam spremili? Zato, ljudi moji, izvolite 26280 93, ja, recite ono što mislite, ono što osjećate, recite istinu. Izvolite, ja sam tu. Pusti mojoj braći i sestrama jednu dobru pesmu. Halo, dobro večer. Dobro večer. Pozdrav, da se javim. Samo izvolite, da. Pa eto, večera smo se videli i palo mi je na pamet da, eto sad razmišljam, malo pre ona lepa pesma, međutim, večeras nešto sa streamom izgleda ili kod mene nije u redu, ali prekida, tako da mi je jako žao što nisam čuo celu pesmu. Da. Setio sam se da je večeras tih 25 godina od 9. marta 1991. godine i sad jednostavno vreme je prolazilo, sad mi padne na pamet 25 godina tog mrcvarenja. Meni uopšte nije pamet 9. marta od pre 25 godina. Pa eto, viš, meni slučajno toliko jesu. Toliko imamo u ovom martu bitki, toliko imamo u ovom martu protesta, skupova i tako dalje, da jednostavno to je preč. Pa dobro, jeste, nego što eto, ja sam se nadao da će nešto ovako da se desi pre 25 godina, ali eto. Da. Nažalost, tih 25 godina smo samo tonuli, išli smo dole. Da. Tako da, eto, ne znam zašto, ali prve, kad sam se ja javio, sinoć, preksinoć, pa jednostavno, valjda se čovek i umori i od svega, jer 25 godina, kažem, tog mrcvarenja, tako da sam već došao u neki stadijum da razmišljam da iz ove ludnice nema izlaska, ja. Ali ne znam, eto, večeras je bilo toliko pozitivne energije da kažem, eto, valjda će posle svega toga opet nešto normalno i lepo da se dogodi. Da, idemo, ljudi, borimo se za slobodu i to je to. Okay. A tako što svedočimo istinu o svemu. Valjda će to sve jednom da mora jednom, samo kažem, eto, to traje već jako dugo i teško je to sve tolike godine gledati, ali ajde, šta da radimo. Ajmo, evo, došlo je vreme raskršća, došlo je vreme da se to stvarno ostane jedna ružna prošlost iza nas i da se srpski narod oslobodi i da Srbija bude Srbinova. Da će Bog. Da, hvala puno, Milane. Pozdrav. Živeli, da. Prijetno. Evo, ljudi, izvolite, da, tu sam ja, ostaću ja večeras i duže zbog vas, javite se slobodno, 26280930011, Beograd, Skype adresa, radio.reciklaža,
1, slušanost izvanredna, još ste tu prisutni, preko 150 uređaja, slušate nas, javite se slobodno, da. Iznesite svoje mišljenje o današnjim temama, o vakcinaciji, o temama o Gračanici, o temama o poplavi, o temama, uopšte o temama, ljudi, o slobodi, da. Dobro, da. Izvolite, javite se, tu smo zbog vas, koji minut, gore, dole, duže, nije problem. Nike Šole nije bio problem. To je to. Da. Idemo i dalje pesmu, pa ako neko pozove, mi ćemo da se uključimo i to je to. Da. Evo nas, dragi moji prijatelji, dragi moji slušalci, 22 časa i 10 minuta. Naravno, uvek mi je teško da se odvojim, odnosno da se razvojim sa vama, jer kako da se raziđemo kad je, što kažem ja, kafana puna. Ima vas preko 150 uređaja trenutno na slušanosti, a ja eto, šta da radim, ne javljate se, moram da vam kažem, laku noć, živjeli vi meni, živjela nam Srbija, čujemo se sutra ponovo od 19 časova. Živjeli!